Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je Ivan Gavrilović, legenda dance muzike i 90-ih. Ivane, dobrodošao. Bolje te našao sam. Evo, danas ćemo se voziti 200 na sat, kako kaže tvoj hit i simbol 90-ih. Jeste, u krivinu. Znači kao labirint neki. Da. Koliko klinaca danas želi da vozi 200 na sat, a opet to znamo šta sve donosi, koje su to opasnosti? Pa mi kad smo pravili tu pesmu, to je bila nama metafora za 200 na sat, 200 na sat ne u bukvalnom smislu, znači da se vozi, nego da se dobro zezamo i tako dalje, znaš. Da idemo na more, da, ne znam, pobegnemo iz gradskog vrela, pa onda kao tamo da se dobro zezamo i 200 na sat da bude ono kao zezanje. Međutim, ja sam tek posle shvatio da neki ljudi to ono bukvalno shvataju i da evo danas imamo to vreme kada je sve ubrzano i bukvalno kada se svi pale na neke nenormalne brzine, ono, da li je to zato što se nema i zato što retko ko može da priušti sebi neku brzinu od 200, od 300 i tako dalje i da ima takva kola, možda i to neka suština zbog čega izlaze takve tekstovi i takve poruke. Pa da, oni bi da voze 200 na sat, ali nemoj ni vozačku. Pa to nemoš ni vozačku, znaš, oni bi da imaš, ti bi da imaš Rolexa, nemoš ni kopiju Rolexa, ti bi da imaš tri automobila, znaš, a to si uzad nekih ljudi automobila, što je i normalno, ne možeš ti u Srbiji da imaš, ako si pošten čovek i tako dalje, da imaš neka kola skuplja od, ne znam, prosečnih od 5-6.000 evra i ne znam, bilo sa čim da se baviš, jer ovde ljudi, ako se pošteno radi, ne možeš da, ako je prosečna plata već kolika, pa ne možeš da imaš abnormalno puno pare. Tako da se neka grupa, možda 5-6% ljudi je rastlojila i sad oni imaju neke nenormalne pare. Ovde ljudi koji su globalno većina, eto, zamišljaju da oni imaju valjda te pare i tako gledaju te predstave na televiziji i to se njima dopade nekako, svako bi volao u ljudskoj prirodi da napreduje, da ima nešto, ono što nema. A napredovali smo najviše u nazadovanju, evo, ti si svedok, ti kao čovek koji je video svašta, dakle, bio si i na vrhu, kada je u pitanju popularnost, to donosi mnogo izazova, iskušenja, svega ostaloga. Danas to nije ni toliko ni skupo, ni nedostupno. Ti opijati su svuda. To izgleda prešlo sve granice. Pa jeste. Sad smo malo prepričali o tome i mislim da se sve svede na to da je to pravi život i da se usmeri ka tome da su prave životne vrednosti, ne znam, jedan dobar automobil, neka gola riba ili da se dobro neko našmrče i tako dalje. I ja stvarno to ne mogu da skapim. Mi iz neke naše perspektive, u ono vreme kad smo tih 90-ih pevali i tako dalje, prvo što smo imali jedan određeni stepen kulture da kad se nastupa da moraš da budeš i tekako kulturan, da dočekaš te ljude, da se poistovetiš sa tim ljudima koji dolaze da tebe slušaju, jer prosto si imao poštovanje prema tome što te neko sluša. Jesi ti bio stvaralac veliki i tako dalje, ali nikad taj ego nisi toliko tripovo i kao ja, znaš, ono, danas je vreme nekog nenormalnog egoizma, znaš, kao egocentrici se pojavljaju neki razni, ali pazi, to je širok dijapazon, znaš, egocentrika, ne znam, i svi oni imaju, znaš, imaju ono što neko drugi nema, znaš. Neko će da kaže, ej, kupio sam ovo, znaš, od 50.000 evra, znaš, kupio sam ovo od 100.000 evra, kupio sam ovo od, znaš, kakve su to gledali. Najvažnije cenu, da kažem. A da, ali mislim, kakva je to, mislim, šta je to došlo da ljudi, pa prosto, ja mislim, ta YouTube i internet i to, deca to piju, znaš, i onda može i tekako da se napravi taj, pa već se napravio,
socijalni problem u svakom smislu da se dele klinci po tome da li neko ima lovu, da li neko nema lovu i po tome kako će neko da priđe nekoj devojci ako nema, znaš, ono nešto u tom fazonu ili... Mislim, meni je to kriminalno, znaš, ono, mi smo odgani, recimo, meni stricu je govorio ti glumiš mekera, pa idi, kaže, do grada, ali bez, nemoj da nosiš 100 maraka u džepu, tad su bile marke. Idi pa da te vidim kako će da smuoš neku ribu. Pa kad se vratiš, ako smuoš neku ribu, ja ću da ti pružim ruku, znaš. Ako ćemo već oko ribe i tako dalje, pošto danas je sve to ribe, ovo Instagram i tako dalje, to je ovo meni, brate, ono, znaš, ono, kao nešto. Baš je taj virtualni svet onako previše zavladao i mislim da su tu suzili sebi svest, mladi sami ljudi koji su i tekako ovaj, onako i pametni, ja znam, po mojoj deci, oni su pragmatični, vole da rade, ako su ok, usmereni i tako dalje. Ali prosto im to društvo i prosto sve to što im se nudi ne da da ovaj, imaju tu neku širinu u mozgu i da prosto onako ovaj, i duhovniji budu i da bace neku foru, da se zezaju, da naprave, da osmise sebi neki život i bez nekih, naš brate, ovo, da oni se sad opet svi nešto mršte i tako. Meni je to jako smešno. Ti si vidio to mrštenje, pa, da, su, ali su letele glave zbog toga. Pa ko se namršti, Boga mi ono vreme, brate, bio je mrštavac ovo, ono i nema ga, znaš. Pa je danas se mrzdi šesti dan, leži, kaže, ovaj, on je 2 metra ispod zemlje, znaš, mislim, to je tako bilo, znaš, i prosto, niko nije volao to, znaš, bilo je bolesno, nekad uđe, brate, znaš, ovako gleda, kao, znaš, ono, a sad su oni u fazonu, svi klinici su nešto namršteni, mislim, ne mislim globalno, ono, volim, mnogo volim kad vidim dečuliju, ono, tu omladinu, ono, znaš, srednju školu, kad se smeju, kad mene vidi, da se mi smešan i to. Meni je to super, razumiš? Ne znam, neko kaže, vidi goa budala, znaš, kao, ali kad ja sa 50 godina mogu da zasmejem nekog ili da mu unesem neku pozitivnu energiju i da se dobro šalimo, da se zezamo i tako, i kad te deca to prihvate, ne znam, ona pesma kada je bila Seks mašina, pa su mi slali ove te storije, znači da sam ja nešto ođuskao u nekom ovaj playbacku, znaš, sa nogom sam neku foru napravio, mislim, to je nešto nevjerovatno i to je sada, znaš, ono kao super, oni se svi zezaju, smešanci i ovo ono, ti nisi smešan, znaš da si smešan, si glup, oni to poisto većaju, imaš hejtere koji to rade, razumiješ i tako dalje, međutim, ja volim da prosto bude sve zabavno oko mene, znaš. Mislim, takav sam tip sad. Da li je to pogrešno ili nije, ali ja mislim da bi svakome lepši bio život. Da, jer smek je ono lek za dušu, razumiješ, ono, tako da kad bi se svi malo više smeli, a manje mrštili, bilo bi dobro i kad ne bi vikali na svakom klipu, ne znam, sad stvarno ima tih klipova milijardu od youtubera, od, ne znam, kako se zovu već ti influenceri, tiktokeri i ostalo, ono, da. Ja izađem ponekad tu mežu, to ne mogu da veram uopšte šta se tu dešava. I ko se, kakvi su to komentari, šta se tu sve priča, kako, znaš, ono, kad imaš kutku, kad te niko ne vidi, šta se može da kaže i kakav je to jedan prljav jezik, mislim. Mi smo izgubili kulturu priče, kulturu govora, znaš. To je neko moje mišljenje, zato što face to face se, ko se druži, druži se, mislim, stvarno, ono, vidim ja, ono, imaju tu super deca ima, mislim, 19, 20, 21, koje rade, koji su ono u tom fazonu da se dobro zezaju i tako, ali ovo ako hoćeš kao da uđeš u neku šminku, neki kao jet set i to sve nešto tako veštačke da je to nešto neverovatno, znaš. Mi smo gledali, recimo, ove da i kad smo ušli u taj jet set i to sve, mislim, pogotovo ja kad sam onako preko noći jedan put. Iako smo mi imali taj funky house band i radili 3-4 godine pre toga i imali super muziku i pobedili na mesama, imali koncert u Sava centru i dostizali neke za to vreme i takako velike uspehe i ne znam, prvi moj nastup, sad smo malo pre pričali kad sam izašao na Železnikov stadion, tamo 20-25 hiljada ljudi se skupilo i viču 5 minuta Ivane, znaš, ono, ja ne mogu da počnem da pevam, znaš. I kreće pesma, peva i ne znam, pa onda ide 200 na sat i tako dalje. To je ceo stadion, bukvalno. Bojka Milenković, tadašnji urednik muzičke, nije mogu da veruje uopšte, on je pravio taj folk meta, pa smo igrali utakmice, pa smo
pravio nešto interesantno za te ljude, to uvijek. Dobro, tako i vreme bilo teško, ali šta sad, sad je isto je vreme, a nema zabave, znaš, kako bih ti rekao, ima neke zabave, ali nasilnički imamo zabave, znaš, nemamo zabave koja opušta, koja je u nekom dobrom fazonu, nemamo zabave, čak i ako hoće neko da pusti neku foru, čini mi se da hoće da se folira ili tako dalje, baci neku foru, nešto da se smijemo, da umiramo od smeha, mislim, kao da smo izgubili taj neki duh, ono, mislim, toliko je bilo tih fazona i beogradskih i ne znam, i svaki, i ovaj iz Niša kad dođe, znaš, ono, mi se smijemo na Anglesku, ali ga primamo, nije to problem nikakav, razumeš, pa se onda zezamo, pa onda idemo tamo, pa iz Leskovca ovaj priča ovako, pa, ali to je sve zezanje, kapiraš, to je sve možda bude simpatično, tako da, ne znam, nešto, po meni je ono dosta osiromašeno sve i mislim da globalna ta tehnika i dozvola da svako sad bude, toliko egoističan i svako da ima pravo da mu daje svoj, u stvari on sam daje sebi za pravo da uradi šta hoće. I misli da je interesantno. Mene je to jako smešno sad. Meni se klinci, znaš, kao tata, ti kaže mrziš te. Ne, ja kažem, meni je to smešno. Ne možeš ti da gledaš tega kako igra igrice, da ti on bude interesantan. Da, i on ti bude idol. On ti bude idol. Da, da. Kaže, vidi ovaj kako igra. Vidi kakav kralj ima, ne znam, u trendingu. Mislim, ja ni ne izlazim taj trend. Ne interesujem to, što bi si. Bukvalno. A sada ti, recimo, imaš tu, znaš, kakav umetnik je, ne znam, pa čak i nas isto, koji stvarno pevamo, mislim, nikad nismo smeli da izađemo, a da ne pevamo uživo i tako da je, to je bilo u ono vreme i tekako opasno, znaš. Sad će bila je neka, ono, urbana legenda da kad je Zdravko Čović došao u Nikšić i ne da slučaj napustio neki playback gde je to letalo kamenje neviđeno. To su pričali tada, ne znam da li je to istina, ali stvarno mislim. Ali sad ovaj koncert, ispred Skupštine, koncert na playback. Mislim, znaš. I čuješ ga kako kaže, ajmo vi, a čuješ ga. Ajmo vi, čuješ ovi, kaže, znaš, kada si otpeva, znaš. Ajmo vi, utišava, ide iz telefona, ono, zašto DJ-vi to rade sa njima, niti ima muzike, niti ima ništa, znaš. I onda je opšti grabež oko toga ko će da bude popularan, ko će da bude na sceni, kao da je to jedini posao na svetu, da se baviš sa njim. Ali dobro, ti si pozitiva od početka bio, kako su te prihvatali ljudi iz tog podzemnog miljeja, ti odeš negde, nastupaš na nekom splavu ili negde, a oni su tu. Pa mogu ti reći da su oni bili ono, sjajni, znaš, u tom smislu. Oni su jako cenili umetnike, znaš, oni su bili sa ulice i to sve, bili su ti tadašnji heroji, međutim, oni su nas, ono, gotivili kao pesmu si napravio, ono, aj sedi sa nama, ono, znaš, da ne dođe neka klinka i tako dalje, tako da, nikada, ali bukvalno, možda pa neki problema koji su tako letimiče, ali pravi ti, pravi, razumeš, kriminalci i koji su bili sa druge strane zakona, koji su držali tad klubove koji su, znači, bili ono, znaš, ovo je kao Voždovac, ovo je kao Zvezdara, ovo je kao, ne znam, Bata Trlea, Bežanija, Šljuka, ovo, on drži taš klub, ne znam, Luvije drže tad, Voždovački klan i tako da je, nikada te niko nije dirao. I to je bilo nešto neverovatno i prosto su bili, te gaze, zato je meni neshvatljivo, znaš, danas, recimo, kad odem da pevam negdje i tako, pa čak i po manje mestima, ono vreme su bili, sve se to nekako znalo, znači, bili su svi povezani. A znalo se ko drži. Da, i ko drži, i to, nema šta, hijerarhija bila i tekako poznata, ne znam, ti, mislim, nevjerovato je to, odeš u Vršac, banana, pokojni drži, ne znam, diskoteku, tamo, niti da kola, vozi, vrati ga kad hoćeš, onda odeš negdje tamo isto, u Novi Sad, znaš, da neko drži tamo, ko je bio tada. I sa njima si tu dobar i oni ti sve, odeš u kasu, kažeš, pa dobro, daj mi pare, pa kaže, idi u kasu, uzmi, kaže, koliko ti misliš da... Ja odem u kasu, u paradizam, tadašnji, i samo ono zavatiš sad i ti gledaš da ne budeš džukjela bezobrzan i tako dalje, znaš, sutiče, kaže, vidi, doj mali, znaš, treba da uzmiš, znaš, ono, normalno neko i tako, ali bukvalno je tako vreme bilo, znaš. Jer oni su, i možda su tako i oni znali da žive nekim opasnim životom, da će možda... Da neće trajati. Pa, da neće tako da traju i prosto nekako stvarno kao da su
tu u tom momentu tih 4-5 sati, 6 sati, ovaj, nekako i oni sami ovaj, beželi od svega onoga što ih čeka, možda sutra kad se probude ta borba oko tih teritorija uličnih i tako dalje. To su, ta bila, takva je to borba bila, ne. Ko će da prodaje cigare, ko će da prodaje ovaj, benzin, gde, kako, gde, to se sve raspoređivalo. A danas je sve celo na prodaju droge, tako da to je globalna kriminal, nije samo kod nas, tako da tu je već jako, jako opasno. I onda ti nadašnji, znaš, ono, ti ljudi su verovatno negdje senke, oni ovaj, niti smeju da se eksponiraju, niti ništa, ovi su ljudi bili onako hrabri, bili su ulični. Ulični, ono, znaš, ti si mogao da vidiš tamo njih. Njega si vidio, to on te dočekao. Tamo je Goran Vuković bio. Pa Goran Vuković je jedna nova godina u Bačištu, to nikad ne zaboraviti. On, pokojni Bojan Petrović i tako dalje. Oni došli za novu godinu da me gledaju, znaš. A Bačište je hotel na Kopaoniku koji je inače posle bombardovan, znaš. I ovaj, ja sad gledam ovako, sad oni došli sa gospođima, ajde, ona sedi sa nama, oni, ja da ih zagrli me, ja vidim nešto tvrdo, reko šta je, oni nosi svi pancire. Ja reko, ja ne smijem da sedim sa vama, reko, roknuće me neko. Oni se smeju, ma da bre, šta ti, kaj se, ba reko, ne, i naravno sednem i tako, hoće ti kažem, kakav je to život bio, znaš, tako da, ovaj, i oni su tu bili uvek, ono, smejali se, znaš, ono, dadilja, ne znam, pokojni isto. Pa onda tako, mislim, toliko je tih ekipa, znaš, bojim se da ne preskočim, Šljuka, recimo, dolazim jedna večer u taš klub, da peva, malo sam zakasnio, kaže, jao, znaš što se desilo, bilo je pucanje, ovo, ide se, javi gazdi gore, pa rako, kako da se, znaš, ja se popenjem gore, a gazde nema, mislim, Šule se sakrio, negde bio ovaj štek, i na telefon, kaže, Ivana, bio naš, desilo se to i to, idi teči tamo šta god ti treba, idi uzmi, uzmi Porschea, uzmi od tih mojih automobila. Mislim, kako ja sad to dobesim klincima, znaš, koji nisu doživjeli tako i koji u pesmama pevaju ratatata i ne znam, stalno bi volili da budu neki. Kako, ajde sad ti meni kaži, da kad nemamo mi slike sad da pokazujemo to kao. Znaš, da, ta nisu bile ti telefoni i ostalo, da. Oni ne veruju, znaš, ja kad pričam sa tako tim mlađim ljudima, ali dobro, to je njihova stvar. Zato ne volim to što hoće pošto poto da se proroči ta neka krimi Jimmy varijanta, mi smo ovo, mi ko vas jebe, znaš, ono kao, znaš, mi smo, ja sam ovo, ja sam ono, znaš. Da. Boga mi ono vreme da si tako pevo, bilo bi ti si to. A si ti mogla da pevaš? Pa da. Od... Par dana na Zvezdari i to sve te vežamo za drvo. Da, ma nije bilo ovo prozivanje, da, deo, psovanje majke. Ovo ovako, da. Mislim, ovo nije normalno, mislim, da. Ono, ovo je bolesno. Da. Znači da nama treba, Boga mi, znaš, ono, neka tvrda ruka, ono, znaš, ono, kao da... Da malo ove, olovna ruka što bi rekao baki. Da, olovna ruka, da. A čekaj ti kao neko ko je tu sa strane, da ti dođeš pevaš Ljuki i onda te zove Bojan Banović da mu pevaš ili ovaj, Žuća. Nisu se ljutili oni zbog sebe, ne. Oni su bili samo, mi smo bili umetnici i naravno, nikad nisi ti bio ovaj, niko ništa nije zamerao, znaš. Stvarno, majke, mogu to da kažem, to je nešto prosto neverovatno, ovaj. Tako da, ovaj, mogu si da pevaš i u Luvu, to je bio taj voždovački, pa si mogu da pevaš i u Taš Luvu, mogu se pevaš, od niko ti ne je, brate, znaš, što si bio tamo i tako. Ne ti ih interesovalo. To je su oni imali probleme sa njima u drugom kontekstu, znaš. Da. Ali bilo isto... Što bi sam sad da. Iživljavao preko tebe? Da. Znači, isto iživljavao, to je nekultura. Znaš, ono, njega je bilo blam to da radi. Meni, kada je mali, znaš, kao nema ideš tamo i to. Znaš, zašto? Brate, idi pevaj, kaže, šta da, legija, ti zove da pevaš o zombiju, brate, pevaš o zombiju, šta mislim? Čovjek mi da džip da vozim, ja odem džipom, kaže, ja ne znam, brate, idi ti, kaže, daj reklamu na Radio Pingvin. Evo, idi sa mojom ženom, kao. I daje ti kola i kao ti sediš, voziš džip njega, kao brate, nema vi koliki je, onda ono neki iz Amerike svi ima nema džipove. I ja kažem, nemoj bre ti, ovaj. Ma kaže, idi bre tamo slobodno, maš, i da ti paru napred i tako, mislim. Znaš, to su nepodnjeve stvari. Da, oni su i na poverenje i na reč radili. Ma da, mislim, to je toliko... A i ti si ipak znao ko su oni i nije sad da ćeš ti njih da... Pa ne smiješ to da urodiš, pa bilo bi ti, brate, znaš, mislim, prvo što su to takvi momci, ono, znači...
Sad ti ne odeš kod Legije da pevaš, uzao si pare i... Mislim, normalno ba da to sme da se desi, mislim. Mislim, to, prvo što, ne bi se desilo ni ovako, ali u tom vreme, mislim, katastrofa, mislim, a drugo, ovaj, mi smo imali sreće, što god nam je trebalo, tako, ovaj, ako bi nas neko ima tetirao i tako dalje, oni su nama i tekako pomagali, znaš. Generalno, znaš. Jesi imao neku situaciju da si izvao neku? Pa ne, ali ti neko ne da pare ili nešto i to se, znaš. Jel bilo to da neće da ti da pare? Pa uglavnom nije, znaš. Uglavnom nije. Bilo je par neke situacije, tako onda zvoneš tako te ljudi koji su blizu toga i to se reši, znaš. Reši se to, onda se plati ovi, znaš, ono, 3-4 puta više, pa njom se počasti, pa ovaj se izvinjava i tako, znaš, to je tako bilo, mislim. To je bilo normalno, znaš. Mislim, bilo je onda, išli smo jako puno u inostranstvo, znaš, pa ovaj, mi smo se čudili, recimo, ja, ovaj, nikad nismo bili ispanjeni u inostranstvu oko para, znaš. Nikad, mislim. E, kad je prestalo to vreme, posle 2000, tad su već počeli neki lažni varači, lažni, ovaj, neke lažne gazde, lažni kriminalci i tako dalje, da počne da se... I to ja vidim, ja idem, ne znam, gde sam bio baš, u nekoj diskoteci u Švici, negde, nemam pojma, i tako vidim da te gaze počeli da budu seljačene, ja sam ovo, ja sam Arkan, ja ovo, znaš, ljudi, znaš, ono, već ne ostvareni, i sad već ovih nema, ljudi, razumiješ, ovi su nastali, sad možda pričaš što hoće, znaš. I onda mene to strašno nervira, ja sam dolazio stalno u konflikt sa takvim ljudima i onda nisam mogao da radim, znaš. Nisam mogao da radim sa takvim, znaš, degenericima, mislim. A šta kaže, neću da ti platim ili šta? Ne, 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 ja već se iznerviram, znaš, ono, meni dođe da ne... Njegov stav ti je već ogavan. Da, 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 seljačina neka, znaš, ono, kao one se, kao, znaš, kao diskoteku drži, pa sam, drži mi pridike, ja vidiš ovo, vidiš ovo, vidiš ovo, drži, znaš, ono, da mi je sobu da se odmori, meni to ne interesuje, znaš, svaka čast, sve super i tako, znaš. Da, ja sam došao. A možda misliš, ja odem u diskoteku neku, brate, znaš, i sad neki bosanac tamo drži diskoteku i... Ja sad kažem, onako, baš je bilo lepo, velika, ba. Ma ja, nije to ništa, vrate, znaš, imamo, kaže, mi i dva lava, znaš. Ja rekao, drže neke lave, možda imaju svoje privatne, pošto imao drugare, su držali Tigrove tamo, ovaj, u Sutomu, znaš, Sekulović i tako. Ovaj, ja rekao, možda ovaj drži lava i to sve. Kad on mene vodi do Bine, ovako, kad ono lav, znaš, on je seljački lav, onaj, ono, malo pre sam ti rekao, ona vlaška, ono kao... Aha, vlaška magija, znaš, ono odavde do ovde, dekoracija zlatni lav, brate. Ja kažem, lava imaš, brate. Kakav je lav? I sad kreće meni, znaš, da se nebe nervira i to, ja kreće se zajebam, znaš. Ja kažem, brate, mogu te pitam nešto? Tad sam bio da sam si stvaran, znam. Ako mogu ja, brate, da dok pevam 200 na sat, jašem lava, znaš. On kao razmišlja, znaš, pa brate, znaš, neću ja da ga ogrebem, ne boj se, neće to zlato da ode, razumeš? Pa kaže, ajde, ako ti misliš, znaš. Možda mi ste te glave, brate, koje drži diskoteku, koje treba da bude gospodin čovjek neki koji očekuješ od njega kao, znaš, kao dobrodošao, kao izvolite, sedite, ono, to stvarno, eto, možemo da sad pozdravimo diskoteku Ambis i tako, mislim, u ovo današnje vreme, gde stvarno, ono, kad sam bio tamo sad, u Dizeldorfu, ovaj, ono, zaista, neverovatno kakav doček. Ali to drži isto stari čovjek iz nekih vremena koja su bila... Stara škola. Stara škola, onako, pa te uvede, pa, znaš, ono, kaže, pa ja nemam, kaže, kontakata, ovaj, ne vodim, kaže, nikom, ni u kancelariju, ni tako, nego, eto, tako, znaš, ono, onaj koji ima kao neku kulturu, vaspitanje i tako dalje, mislim, ne možeš da ga odbiješ, znaš, iako je on veliki gazda i tamo se ono dovodi, ima puno i gostovanja i tako da, evo, koristim priliku da pozdravim. Ovo, to mi je zadnje, najlepše gostovanje koje sam imao preko u zadnjih, možda, 15 godina, a imao sam ih onako i gledao sam da izbegam, znači, to, sam čuo razne priče, znaš, od ovih pevača, da sad ako ideš u jednu diskoteku, znaš, ne možeš u drugu diskoteku, pa, čak mi je Boma Rajević jednom ispričao da je morao da ide u blindiran auto da bi išao u neku diskoteku i se plašao da ga ne upucaju što idu u drugu diskoteku. U tom istom gradu, da. A da, to je meni ono, znaš, ono, frapantno bilo, tako da živeli ono kao, valjda će doći neko bolje vreme i to, kad će neka normalna naša ono face da drže ovaj... Mislim, tako, imaju jednog čoveka koji ih raspoređuje i to, mislim, to je tako, nema...
nema tog nekog, znači, danas mi živimo kao demokratsko vreme, pa liberalnije je bilo 100 puta u ono vreme, razumiješ, kad smo mi išli preko, to su bili ljudi koji su bili onako okej, bavili se nekim poslom, pa pored toga su izmijenili diskoteke i tako dalje, na taj vikend, pa su sarađivali para, živjeli od toga, znači, to je bilo super. Da, ali... Znači, je bilo super. Da, ali... I proputovali smo, hvala Bogu, eto, muzika, to je blagoslov Boži, da ti da, da proputeš cel svet, bukvalno, znači, ne znam, negde sam se čak i štipao, recimo, kad se, ono, stojim ispred opera House tamo u Australiji, u Sidnu, i gledam ovako, i ne mogu da verujem, penje se na, no, ono, kako se zove, na krov, i, znaš, ono, gledam, ono, tu okean, ne znam, znaš, tako, neke stvari, znaš, ono, Amerika, ajde sad, nije ni bitno ova politika i to, nego ti, prosto ti kao, ti si tu kao, ne znam, nije garili vodopadim i to, kao ti si tu, znaš. Da, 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 gledaš kao niko ne da, ja se sam, da, na TV-u, tu da, si. Ovaj, gledam, ono, duđim, još je onaj Bobi Majuri, ja hoću duđim u ovu Tesinu, znaš, ovaj, kako se zove, ovu hidrocentralu tamo, ali ima jedna mala koja je iz tog vremena, znaš, tamo, baš dole, ja se silazim dole, hoće da ovim viče na ono, kaže, it's closed, you know, znaš, to, ja kažem, pa samo da kod tetke da kupim lek, znaš. A, da, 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 da. A on, ovaj, znaš, provalio da, ja hoću, i onda se popenješ na tore, ne znam, gledaš sa torne to. I tako, mislim, znaš, ono, u to vreme, pa da, onda, mislim, cela Evropa, ja ne znam, stvarno to je nevjerovatno, znaš. A jesi nekad ti morao da nosiš pancir ili pištolj da imaš? Pa ja nisam morao, ne. Bilo je samo nekih nezgodnih situacija, recimo, pošto sam ja zaista, mi smo bili u situaciji da recimo idemo dosta da, u to ratno vreme i možda postratno vreme, ispoštujemo te naše ljude koji žive tamo, na neki način. Oni su raseljeni, bili smo po svetu, uzimali smo pare, znači, ima si neku dužnost da se nekako, znaš, ono, odužiš. Pa sećam se, recimo, odem u selo Berak, to je pored Vukovara. Tato se bilo, i to je 10 km bila od linije fronta, znaš. I ja dolazim tamo, pevam, ljudi u onim, znači, za vojsko šinjeli, oni to, ono, vojne, ona oprema i to sve, neko bez ruke, neko bez noge, tako da je ti mu pevaš tu noć, ono, i tu se spakuje i ide na front, znaš. Oni noću zapale malo, pošto ostave nekog, zapale malo oni. Držali su tako tu liniju. To mi je baš pričao jedan čovjek koga sam sreo baš skoro i kaže, sećam se, ja dolazim, ono, znaš, a de diskoteka, ono, katolička crkva, pošao prosti gruba, 200 nas. To je tad bilo ratno, oni zarobili to ovo i tamo stavili zvučnik i mi kao 200 nas, to krivim. I sad šta ti ne pričaš nekom, razumiješ, ovdje dođe ratnik, da, pa ti daje ti rata, ovo, pa da, ludnica rata, onda je u palama, ne znam, na pale, odeš, vidiš hangar, ovo, ono, u hangaru 50 automobila, pošto se tad kralo, najnoviji, vidiš, iz James Bonda, onaj Z, onaj BMW, onaj kabriolet, ne znam kako se zove sad. Nije ni važno, i on kaže, aj provozi se, znaš, kao, se sviđaju automobili, znaš, šta ima kod tebe, znaš, ajde mali. I samo ti premesti tablu sa tvojeg Golfa GTI-a, recimo, koji sam ja tad vozio i uzmeš BMW, kaže, i to je to, pa da. Kaže, ne smeš ti da voziš ovo i tako. Ajmo da nas blamiraš, kao, znaš, god ti imate. Da. I a tako. Kako je tamo su isto ljudi, naravno, bili željni, pre svega mira, ali i zabave i svega? Pa ne, dobro, to je stvarno bilo ono, jedno, pa šta da kažem, mislim, to je baš bilo onako traumatično vreme, pogotovo taj post-ratni period, znaš. Ja sam dosta išao po Hercegovini, onako, ne znam, tako me vodio put, znaš. Bila će to sve. Da, to su bila grozna, dobro, sad je sve bolje, znaš. Ali bilo su vremena, ono, katastrofa, znaš, ono, odeš tamo, oni ljudi, jedni nemaju, znaš, ono, gledaju onako, otkud ja tu sad, znaš. Pa da, ja gledam, da me gledaš, što sam ja poznat, i me gledaš, što je fiksirao pogled negde. Što je negde, znaš, otišao... Da, da, pa ljudi... Sećam se, idemo za Foču, Srbinje se tad zvalo, idemo, ono, Derventa je slupana skroz cele, nema, grad duhova je. I ja sad gledam, je moguće ovo, brate, mi, znaš, tu smo, znaš, kao u Beogradu, a vidi ovo sad, grad duhova, odemo tamo. I sad jedna kuća, jedna jedina koja je cela, mi spavamo, a 100 kuća okolo sve razrušeno. Ja kažem, brate, meni, ja,
kako da spavamo ovdje, veš, na ovom menadžeru tadašnji. Ma, kažu, opušteno. Kako opušteno, brat? Tako da smo imali tih situacija koje su bile onako bliske. Onda da, da to onda. Ajde, kaže, sad ćemo da te vodimo da vidiš gde je Minsko polje, znaš. Oni su se sprdali malo, malo su ti proveravali, znaš, koliko si ti kao hrabar i to. I tako, bilo je tih situacija. Onda, recimo, Srpsko Sarajevo, Lukavica, a ovde je bilo na Palama naša, ovaj, da je diskoteka tada sam pevao i sad je morao da se ide na radio u Lukavicu. A ima nekih 8 km, pa to još nije bilo podeljeno kao, ovaj, ne znam, muslimanske teritorije ili ovo ovaj, ono. I sada, i ovaj, i ja ulazim u kola 7, kad ja vidim nešto mi on stavlja ovde, znaš. I ja vidim, to je pištolj, znaš, koji je već repetiran i to je sad ja, znaš, nisam ja baš neki pucač. Niti sam to volao, uvijek sam bežao toga, stvarno, ne volim taj kriminal. I on mi ga stavi tu i kaže, ako vidiš nešto slučajno crveno, neko naš, ja rekao, pa kakvu crvenu, šta, od snajpera, znaš, ono, ti kaže, samo lezi dole i pucaj gore, znaš, kaže, i mi idemo tako i izuđu. Ti rekao, čoveče, normalno, da ga, znaš, kaže, ajde, kao, nema da znaš, ono. I ti ne možeš, moraš, mislim, moraš, ne moraš, ali ba te, ispod bi, znaš, ono. I, nažalost, ti ljudi su sad svi, ono, poubijeni negdje, tako. Tako da, to vreme i ta neka, naš iskustvo koje mi nosim iz tog vremena, ovaj, na neki način veličanstvena, znaš. U bilo kom smislu, da li u negativnom, to je sve opet Božja promisao, da si ti baš tamo u tom momentu i tako dalje, ali i mislim da zbog te veličanstvenosti je malo ružno bilo kada su nas stavili pogotovo muziku 90-ih i to stavili u jedan oblik da je ta muzika smeće, znaš. Da je ta muzika nešto što nije ostavilo trage i tako dalje. I sad imamo priliku da se zaista rehabilitovalo sve to i da prosto muzika ne može, sa muzikom ne možeš nikog da slažeš. Da. Ali to što smo mi tamo proživljavali, to sve zbog tih ljudi, to, znaš, ti to nisi morao da radiš, znaš, ima si izbor. Ali si osjećao tako neku dužnost da radiš tako nešto i mislim, to je trebalo na neki način, ono, ipak ovaj, da se ispoštuje, razumeš, u budućem nekom vremenu. Međutim, ovde se napako, ovde su nas kirili, ono, kao da smo metle, razumeš, ovaj, da li su nas kirili namerno ili su hteli da se ušliktaju ta nova vlasti koja je došla tad u tom momentu, to mi nikad neće biti jasno, ali uglavnom, taj dan s 90-ih je samo bio začutao u jednom momentu. Jeste, da su nas vezivali, da, za ratno vreme, za jeste, slobu. Jeste, za slobu, pa da, da, da. I onda, znaš, ono, prosto, i dan danas osjećamo tu gorčinu, ne samo ja, nego svi mi zajedno, jer ne možeš tebi neko da prekine iz čista mira po njegove volje, znaš, karijer. I onda mi 2011. organizujemo areni koncert i vidiš tek tad, u stvari, znaš, ja kažem, kako ne ide, znaš, nigde nas ne zove, zbog čega, nije mi bilo palo napomen da možem, znam da su nas hejtovali, mislim, to, nije bilo sporno, ali zašto, mislim, zašto, znaš, na taj način, ono, kao, znaš, ja sve sa neke moje ljudske strane, tako sam vaspitan, znaš. Mislim, koga boli ovo, znaš, ono, peva si tu, zabavlja si tu, generacije su odrasle da. Uz tebe, yes. Dobijem i dan danas poruke, znaš šta, meni je mama dala po tebi ime i zaista, mogu ti pokažem, baš pre neki dan mi stigam na Instagram, igram futbol sa dečkom koji dobije ime po meni. Majke mi, mislim, to igramo sa, pozivam društvo sa futbol. I ovaj, tako da su to neke stvari koje su stvarno, ono, znaš, ovaj, imaju neku mnogo veću dimenziju nego upravo ta i taj kvantitet koji je danas u optici, znači, bez kvaliteta, znaš, imaš mnogo, mnogo, znaš, ko će da da danas ime, ne znam, no, da, detetu baka prase ili recimo muđe, mislim da ima ništa protiv njih, to su, ali mislim, kažem, ima ih mnogo, znaš, influencera. Da, da, ali... Ali ovaj je jak bio influencer, ko što dolazi kod tebe, on je među prvima bio, on ima i grupu što je rapao, ne mogu se sjetiti. Čekaj da se... On je baš bio onako uvek i ima neke svoje spiritualne, ono,
obrade i sve onako razgovara. A šta, repuje? Da. Ne znam. Ne mogu se setiti. Imaš ti te faca koji se meni dopadaju, jako ti rapi. Pa imamo mi svašta. Pa da. A da. Misliš ti ima svašta. Imamo mi gosti ukoliko hoćem da različitih. Pa da si najgledaniji Balkan Info. Ne može ni jedno YouTube misliti. I hvala Bogu da je tako, jer ja, ti si ovako mnogo gotivan i to i prosto radiš to sve onako, ništa ne radiš na silu. Pa hvala, pa da. Pa da, ja sam stvarno... Pa i iskreno, otvoreno, pa šta sad? Što se ne kaže to? A i lakše, znaš, kad čovjek laže i maže, onda mora... Nema, nema laganje i maže. Ja sam napisao na pesmu, daj povedi me u neki novi svet, gde ću biti sretnije, možda i pametnije, da ne, daj povedi me u neki novi svet, gde nema laganja i mazanja, gde ću biti sretniji i pomalo pametniji, ma daj, daj povedi me u neki novi svet, gde nema laganja i mazanja, ma daj, daj povedi me, i onda kao to ćeš biti sretniji i pomalo pametniji. Jer onda su sad svi pametniji. I ako si sad ti dobar, a dobrota je suštinski, ono, nešto što bi trebalo da čini čoveka i to sve, ti si onda malo glup. Jeste. A inteligencija, ja mislim da je u ovom momentu i tekako zloupotrebljena. Znaš, imaš inteligentnih ljudi i tako dalje, a nije usmjereno ka... kao tim da se spojiš sa prirodom, sa nekim međuljudskim odnosima i tako dalje. Nego je kad destrukcija. Korid, kad destrukcija. I kontrole. Da, kontrole i to je dobro, to je globalno, vjerojatno na globalnom nivou. Da. Samo se i dešava, danas ovo sve što se dešava. Ali život bez, znaš, ono, bez konekcije sa gore, sa gospodom i tako dalje, mislim da je promašio. A vidiš ti, žestoki momci su isto nosili te kajle, krstove i ostalo. A da, bo to je bilo više ikonografija. Aha, scenografija, ikonografija, nešto. Da, da, da. Outfit neki njihov. Pa manje stvarno da su oni nešto bili pobožni i to. Pa mada su kao i davali za crkvu, neki su, za neke se zna da su davali baš puno. Pa jeste, pa šta znam, ono, verovali su da negde tu, znaš, ono, postoje neke sile. Viđao sam ja po crkvi, znaš. Ali, ti veruješ u Boga, baviš se nekim stvarima koje nisu božanske. Da, možda su mislili da će da i se poništi to što su radili. Ne može, ne može. Ako da pare crkvi, da onda može da... Pa ne može, mi nismo, pogotovo mi nismo u tom fazonu. Mislim, ne možeš ti da otkupiš ništa, znaš. Možeš da platiš ovako, neku cenu, znaš. Ali da ovako, ako učiniš nekome neko zlo i tako dalje, ako naneseš, mislim, onaj ko se ne plaši toga, onda je on bolesnik ozbiljno. Ako si učinio neko zlo nekome i ako se ne plašiš toga što si učinio, onda nisi svestan svoje nesvesti. Da. A treba da se plaše. Ima razlik situacija da ljudi trebaju da respektuju druge ljudi. Da. A mi smo danas došli do toga da moć ili neka lova koja ti omogućuje, on misli da tako može da vlada i ljudima i da ih ponižava, da ih spušta, da radi sa njima šta hoće, jer postaju ljudi obesni, znaš. Jes, to su ljudi koji... Da, to su kao naši neki današnji milioneri, obesni su. Znači imaš pare, okej, super, imaš pare, aj podeli nekom. Ruka koja daje uvek je bila iznad ruke koja prima. Pa daj podeli to, druže. Ne moraš sve sam da imaš, šta će ti 500 miliona ili 1000 milijardi i to. Ali ne napunjaju čak ni na pošten način, nego na ko zna kakve načine i tako dalje, a ti ponižavaš drugog čoveka koji vozi možda stojadina nema, razumiješ, ono, keca vozi juga ili tako dalje. E, to su meni tragične stvari, još. Ili se voze tramvajem ljudi danas, mislim. I sad ti deliš ljudi danas od toga, znaš. To je užasno. Da. Užasno. Da, i ljudi koji vole, da. Pa ne, kapitalizam je generalno jedan užasan sistem. Mnogi ljudi vole, da. Pa da, više vole da se... Pa ne, ali stvarno... To je neka ravnopravnost koja je, eto, ajde kažemo više onako... Pa hrišćanstvo je, mislim, hrišćanstvo je, znaš, ono... Tako i
bazirano da se ljudi poštuju. A to što imaš sad ovo, op, hvala Bogu da imaš, nije bitno. Da, ali lako nije, možeš mislim, i da izgubiš. Da ne ispadne da hejtuješ i to, nije bitno, mislim, stvaranje je velika stvar, znaš. I kad imaš to je super, ali daj ti zapravo da ti sad vladaš nekim, kao ni diploma nikakva. Ne znam, završio si, ti si sad neki inženjer, ovo ono, da li je to kompetencija za to da si ti dobar čovjek? Si ti sad ovo, viš koliko ima zloupotreba diploma. On je tu, pa je bio sa studentkinjem, tako da. Toga ima koliko hoćeš, sigurno. Ima ovo što se zna malo, ovo što se ne zna, to je Bog jedin. I sad, šta je tu ispravno, šta, znaš, koliko je sve relativno. Boga mi je Mileva bila pametna, znaš. Mislim, Mileva Einstein. Mm. Da kažem da, ljudima, da, da. Teorija relativiteta. Tako. Toliko je sve relativno. Toliko nam Bog pokazuje kako je sve relativno. Kako smo smešni kao bijesko. Mislim, mi kao ljudi, generalno, znaš. Da. Pa danas je... Znaš, od jedan put se da je napol kao, brate, znaš, šta je bilo, znaš, sutra te boli, ono, buber, dobio si kancer. Piše za tebe da ćeš da umreš. I tako, mislim, sve život je stvarno nepredvidiv, znaš. Da. Pa evo, ti ljudi koji danas jesu, sutra nisu, evo, ti si imao incident u taj klub se zvao Triton. A, tako? Da, pa da. U tebe je napao tadašnji, da, Pirke. E, pa da, e, ba, brava, da. Eto, to je jedan od problema. Oni su se drogirali, bili, i sad ja nisam znao, ja sam ušao u, ja mislim, sam išao sa Jami i Karamela bio sa nam. I mi se penjemo i sad jedna riba se kači oko mene sa spota i kao nešto, poče da se ljubaka sa mnom, ovo, ono. I ja rekao, vi kako je lepa, ovo, baš je bila lepa, znaš. I rekao, aj, sad ću ja dođem tu, ovo, ja sam mislim da je potpuno sama. Međutim, ona u tom momentu valjda bila sa tim Pirketom i to, i onda su, ovaj, ona je htjela njega da napravi nešto ljubavan, razumiš? I ja onako, ono, najnormalnije se vratim da vidim šta ima nova i to sve da se ispričamo, da se možda i smuvamo i to. Kada ono, od jedan put jedan krug, ovo, ono, ja vidim ovaj, da se skupljuju polako i, znaš, da će da krenu da mu udaraju i kako su već, ono, jedan, dva zamaha, tri, četiri, ja uspem da se nekako izvučem, preskočim i dođem do vrata i da povičem Račo, Zlajo, znaš, ono, spašavajte i to sve, tu su oni bili i odmah, naravno, ovaj, i onda mi Rača kaže, pa to je, kaže, Pirke, ovo, ono, kaže, to, ali oni su uglavnom bili svi na nekim drogama i to, i onda, ovaj, što bi rekao Kiki moj, zato je Pirke mora biti ubiven. Da, ali ovaj, ta jedan od posle 15-20 dana, mislim, mjesec dana nije prošlo. Mislim, naravno, užas. Ovaj, da, danas jesi, sutra nisi, to je užas, tako kod njih. Ti si imao zaštitu u Arkana? Pa, komandant danas, Arkan se volao strašno. Mi smo imali priliku da, kada se Ceca vratila i kad su oni počeli se zabavljaju i tako dalje, ovaj, da budemo tu, da tad smo bili najpopularniji, znaš. I onda on je nas zvao, i mene i Žeka Šašića, ovaj, da pevamo prvi koncert povratnički njen, mada on imala album Fantastičan kukavic i to sve. A odakle kad se vratila? Kad se vratila iz Švajcarske, ona živa u Švajcarskoj, i onda da, tamo da. Bila, ne znam, trka neka mamo tamo, onda ona ostala, počeli se zabavljaju, i baš je bila ono ljubav neviđena. I onda on nas zove, u stvari mene je zvao prvo, pa onda Žeka, ovaj, da budemo gosti na koncertu, da bi bili sigurni u to da ćemo da napunimo svi zajedno Pionir. Ali kaže, ne gosti iznenađenja, nego da vas najavim kao specijalne goste naše. Jer smo mi baš ono, gde god smo se pojavljivali, to je bilo 10.000, 15.000, dalje stadio, 2.000, 3.000, 5.000, 7. Mislim, to je sad iz ove perspektive, verovatno ljudima neverovatno, ali ako odiš ti u Šabac na hipodrom, tamo stane 10.000 ljudi, ne možeš da pevaš jurete, brate, da ti skinete bregologe, evo te, moji su devojkom skinuli haljinu, pocepali, razumeš, ovdje. Da, to je bilo, stotine takvih je bilo tih nastupa, da je bio pravi taj neki osjećaj da si ti neka kao... Da, da si zvezda. Velika zvezda, stvarno, da. I opet smo bili nekako skromni u smislu odnose prema, recimo, i prema javnosti, i prema, ne znam, novinarima, i prema svima, znaš, imao si, takav je bio nekako, tako smo i vaspitavali, znaš. I kažem, Arkan nas je zvao tad i mi smo bili super, ovaj, normalno, znaš, ono, bilo je okej,
naravno da nisi, ono, imao si respekt i tako dalje, i izašli smo u susret. I to je bilo super, ovaj, i zaista je taj koncert na Tašmajdenu, ovaj prvo na, u Pioniru, pa onda na Tašmajdenu, ta dva koncerta su bila fenomenalna, znaš, ovaj, 10 ljudi, ono, Tašmajden, koliko može da primi još više, mislim, sad je ta Tašmajden, znaš, ono, kao postan, ali ono vreme napuniti Tašmajden, boga mi, znaš. Da, tada je bilo sve stajeće. Da, znaš, sve stajeće, sve to bilo mnogo vrednije, znaš, kako bih to rekao. Tako da, ovaj, danas ode bilo ko na Tašmajden od ovih sa klipova i on će da ga napuni, ono, znaš, kao tata, povedi me gore. Da, to je bilo ipak kultno mesto, ovaj, da. Pa da, da, ali da. To su strašne stvari, znaš. Ali, i kako tu, je bio tu? Aha, da, aj. Super, super, ko, znaš, i onda ja vidim i gde god odemo, ništa, svi ispoštovani, a one, ja verujem da je on uvek, kada god smo mi putovali, i gde god smo putovali, pošto sve znalo da je on u neku ruku bio naša zaštita i da zbog toga nikada nismo bili ispaljivani, znači, jer ipak je on bio tu ovaj, nekako najjači čovjek koji ima najveće tu neku harizmu i to, ono, baš je bio, za njega mi je bilo najneverovatnije to što, da je ubijen, znači. Nikad nisam mogao da poveruješ. I bilo mi je žao malo, znači. Mislim, i dobro je cijeta to sve i deca izvela na put i sve to što je sve proživjelo, vjerojatno pa kao posle toga, ali svaka česta. Jer on je bio, znaš kako, ovaj, znaš, ono, kako bi, neverovatno, uđeš i sad, mi je interkontinentalno, znaš, ja ne znam, sedim i to, i ja sad, glupo mi da se javim on tamo sa ljudima nekim, međutim, on te vidi i ja sad krenem, znaš, kao tamo da, znaš, kad on za mnom te čekaš, dođi imamo te, kažu, gde si počeo da bežeš, jer ja idemo na piće, on ono, kaže, kakav si spot napravio, evo to je Dejan Ričić, bolje tebi, kaže, napravio spot nego moje ceci, kaže, razbiću ga, kaže, znaš, on smeje se. I onda mi kao, aj, šta ćemo da pijemo, znaš. Niko je bio tad, da li je bio doktor Igi, nemam pojma, može čak i Žeka. Ja kažem, ovaj, mi ćemo Sokić, ovo. I da, on kaže šta se porad. Kaže da ne se... Zbog njega, pa da. Pa da, ali to je bilo, znaš, poštovanje respekta. Da. Jer smo znali da ko, on je volao pušenje, a ništa, ono, sportski život. Apsolutno. A vidiš šta znači kad imaš... Ti, ako odeš, recimo, negde tad u to vreme, se napiješ i napiješ neko sranje na nekoj tezgi i tako dalje. To se, pa ti nemaš posle 6 mjeseci tezgu, razumeš, ti si, znači, od svih tih momaka koji su imali te kodekse, vaspitanje i tako dalje, znači, možda, znaš, ono... Na ledu si. Pa naravno, pa tu si napravio sranje, napravio će sranje njemu, znaš, ono, mislim. A danas, brate, znaš, ono, kao nema veze, naduvaš se, nagudaraš se, dođeš kao, brate, ovo, znaš, kao, idemo svi, znaš, i to. I kao, nema veze, mislim, to je njihov izbor, ali, brate, znaš, nije to baš neki uzor, kapiraš? Da kažem, ja tebe budemo vojnici, vete, ono, kao života i to sve, ali neki oni kao... neki odnos prema publici, neki nivo, nešto je tako. Ela, izgubili smo. Da. Oni se deru, svi, znaš. A, zavodio red Arkan? Ne znam, da si video da je neko vikao na nekog ili nešto. Pa on je bio jako strog, znaš. Mislim, meni pričaju igrači, pošto se družim i sad, dosta sad, baš sam sad da je bio sa Gabrielom, sa Babelom i tako iz te šampijonske... Da, da, to je legendarna generacija njihova. Da, šampijonska. Babel, Juškić. Da, Juškić. Grozdić. Grozda dođe isto da je Grozda. Jeste. Ranković isto. Ovaj. Ranković, jeste. Centar. Da. Pa da, oni su posigli po velikim. I onda kaže da je on takav bio da ovaj... oni su imali kao neke fikse plate, znaš. Ali su dobijali, recimo... 5 puta više, ovaj, kad pobede i tako još, tako da oni su zaista, ono, i naravno da je bilo ono, ali to je tako bilo, razumiješ, što postoji dan danas, pa svaki, ovaj, ali tu se baš zna neki, barem po meni se znao red, onako, i da je nastavljeno sve to i oni stadion, onako, ono, sad propade. Meni žao, ja tu živim u tom kraju, tako, bez veze. Da. A je li on tražio nešto, na primjer, sad, šta, primjer, reke, da ti pevaš... Pa da ti da mu doneseš pare. Pa tako nešto, to, da. To, da. To bi bilo blanita. Da tebe diraju to.
Pa da, da ti kaže, slušaj, ili na primjer da ti treba da neku poruku preneseš nekom drugom ili ostalo. Pa nije, nije, pa nije on je bio direktan, nije... Ma nema šta, ti si bio pevač, nisi ti bio neki tu, nismo mi iz te priče. Šta ćeš ti, on kad bi počeo, ja mislim da bi ti roknuo šamar, gde ćeš ti da si pošao tako? Kao što je u nekim situacijama savjetovao kad napraviš nešto pogrešno, tako. Znaš, njemu je bilo to, recimo, svojstveno, znaš. Jedan sam se ofarbao, sveća se i on kaže, da ćeš tako, jesi ti, kaže, normalno, sad da mi iđeš i to, kaže, ali pep, znaš, kaže, ne možeš ti odmah da prođeš, kaže, sutra, kaže, da kažeš deki, pošto imali istog frizera, deki frizer, koga pozivam, isto on je šišao i teca i to sve, i onda, gde ćeš, kaže, tako da izađeš, je. Pa kažem, deki me sredio, šatirujem, a gde ti šatirujem, sad ću da ga zove, kaže, bude lesa. Kad je, kaže, peder mogu da prođe, kaže, kod nas, jesi ti, kaže, ludi. Ja kažem, pa upravo ste, komandante. I onda ja odem i tako, znaš. Ali kažem, on strog je bio, ali bio potpuno upravo kad ti nešto kažeš. Mislim, to, drže se tih nekih pravila. A to što se tiče para i to sve, ne, samo mogu da ti uvali para u džep. Ali nije volao nikog da ponižava, znaš. Takav je bio. Ima neka urbana legenda da je neka seljačina došla, ali su seli oni ceca u neki restoran i tako dalje i onda kao može, kao može jednu, dve, tri pesme da otpeva, ono, znaš, on kaže, kako misliš da otpeva, tek tako, pa kaže, kad tu mi je, on kaže, važi, nema problema, i kad je došao ganda, ne treba, kaže, šta platiti, ma ne, kaže, ti trebaš da platiš. Donesi mi, kaže, koliko je pevala, pa dobro, 5000 marka. 4-5 hiljada. Pa misli, stvarno ono, nije dao da ponižava se, aj kao dođi peva i kao. A danas se zove kao, brate, aj dođi popiješ piće za 2-3 glavice, ovo, znaš. Pa brate, da. Znaš, rekao, brate, znaš, ovo, malo si pomešao, znaš, kako bi ti rekao, ovaj, ti klinci su preskupi za njih, znaš, onda nemaju te i sad ovi radni bendovi najviše rade i DJ-evi, onda više, ni ti ugostitelji koji se bave tim nemaju, nemaju, imaš taj krug jedan koji je tu po Beogradu, koga vjerojatno neko drži šero ih tu po, i onda tako, oni su to, ovaj, kao sad, sad su stvari gazde postane kao najbitnije, znači, ono, a uglavnom da drže te lokale po troje, četvero, petero, šestero, to su sve neki procenti. Znaš, ali to je kao sad prestižno da pevaš, ne znam, u nekom tagu, na freestyleru, ne znam, na, ovde dođeš, mislim, to je tako. Znaš, kad porediš, recimo, to je i Taš klub, recimo. Znaš, a u Taš klubu bio, ne znam, dođe koncert Gypsy Kings i oni dođu posle tamo sede, treće poluvreme, znaš. Mm. I ti ih vidiš da. Tu. Da, i Welcome, da. Gypsy Kings i tako, i sve, ne znam ko je bio tad, ko je dolazio tad pre rata, sve te strane zvezde su bile tu i onda kao, ove, dođu na parti, kao Žurko, uvijek u Tašku, i ti sad tamo dođeš i tebe najavi neko i ti imaš svoj koncert i tako dalje. Dok je i pokojni Draga Mirković se drži, tako. Tako da, ono, znaš, nisam siguran da živimo potpuno u nekom, iz moje perspektive, znaš, ono, ma ne iz moje, iz generalno, živimo u jednom vremenu koje, ono, kao, dozvoljava tim takozvanim moćnicima da misle da su. Najgore je što postiže to da se nekoj nešto i što, nažalost, ljudi koji su tu pored njih mora da im se dobro dodvoravaju da bi bili tu, da bi bili neke mrvice i tako dalje. Sad se naplaćuju te emisije, sad se sve to naplaćuje, sad su ti vojice i velike zvezde i tako dalje, što je meni onako, znaš, mislim, meni je bilo to super, razumeš, ali da ti prošetaš Šumatovačkom onda, u to vreme da sedneš pod Lipom ili da sedneš u Šumatovac i da ovaj, tu stvari, to je sad Hilandarska, tako tad se zvala. Da, Hilandarska. Da. I da ti tad ovaj, sa njima sediš i kao, ne znam, za tebe novosti izađeš na naslovne strane, na TV Revi, ne znam, Sabar je bio malo onako, ali i tu smo ajde kao izlazili. Pa, Hooper je bio, to su svi bili kutni, da. Kutni listovi, nije bilo milijardu listova, žuta štampa nije postala u to vreme. Počela da se pojavlja možda početkom 2000.
Da. Sve. Danas je već brown, nije ni žuta. Ovo je baš dobro si rekao, da. Znači da brown podsjeća na govno i to je to. Budemo direktni. Da. Mislim, užasno. Da. Ali, kad si pominjao Arkana, Cecu, pesma Ko na grani jabuka, da li je to bilo namenjeno Željku ili tebi, ta pesma? Ne, to je Željku bilo namenjeno, oni su imali tako dogovor, to, pošto su njih radili Marina i Futa, znaš. A ja sam isplivao ko grom iz vedra neba, znaš, niko se nije nadao, dakle, ovaj mali 200 na sat. Jer ja sam napravio se totalno drugom ekipom, sa mojim momcima iz Funky House Benda i plus sa Racom Milovićem, koji je bio tu sa mnom i koji je ono kao dava nam lovu, podržava nas i tako dalje, mada se posle toga izgubio, nebitno. Ovaj, i Radutić koji mi to snimio. Onda sam ja 6 meseci čak tražio izdavača, znaš, ko će da mi izda to i tako dalje. I imao sam sreće, Palma je bila tad najpopularnija i direktor Palme. Miki Vujović. Da, Miki Vujović, ali imao je ovoga, ne mogu se setim kako se zvao, da, oni su bili produkcija. Ali su napravili ta produkcija? Da, jest. Mat produkcija, i one, da. A ti je, si bio prvi, pa ja sam, prvo da, izdanje. Da, zbog mene morao da napravi produkciju. Da izda to. I Mića napravi produkciju i kaže Mat produkcija, kaže ovo je fenomen, on prepoznatu. I posle su mi direktori, ne znam, PGP, RTS-a i tako dalje, svih nekih ljudi koji su bili na tim mestima govorili gde im je to najveći promašaj. Kad su odbili, nisu razumeli tu muziku. Da. U tom momentu. Da, to je bilo u stvari... A to je bilo Udri Grome, jest, ono, Došla sa ženim, Peva i 200 na sat. To su sve bili hitovi i ostali. Da, ostali, ali, hvala Bogu. Da. A ti si se tada pojavio i to je bilo neverovatno, dakle, taj spoj te muzike, to 200 na sat, da ide taj dance i... a onda ide i harmonika. Fešpe. Da. To je... Ja sam bio zgranut na što Rajetić kada je pravio taj eksperiment, znaš. Ja kažem, brate, na što ovo liči, znaš. Ja kažem, meni je glupo malo, nema ni bridge-a, ovo, ono, znaš. Ideš ono kao, ne znam, stropa, pa ide most, bridge, pa onda ide kao, tako smo navikli. Postala sve da kao pravi. Međutim, on to napravi kao, čuti, super, super, super je. I ja otpevam to u studiju i stvarno. I verovatno je to i zaintrigiralo, razumiješ, ljude. Posle su to zvali ovako i ovako i kič i ovo, međutim, to je bilo u tom momentu produkcijski onako jako, jako dobro. On je bio zaista radio i Čolića i, ne znam, radio sve žive. Vesno Zmijanac i to bio, Radić je baš bio jedan strašan aranžer i kompozitor i ne kompozitor toliko koliko je bio dobar producent. Stevie Wonder, ovo, ono, on ti to vola da peva i to. Pa kad je radio ovo, ja, kako ćemo sad ovo, idi, znaš, je kema, mora, jebuta. Idemo pevaj, znaš, ja izmislio te. Uglavnom sam ja kantator i to uvek. Da, da, to zaboravim, si ti, da, ti, ja, si, ti si je, napravio to, cijelu tu hiljadu, pesmu. Da, i ne to samo je prva tu, pesma, da, tvoja, da. Još tih 9 CD-a, znaš, koje sam posle izdao, znači, mnogo pesama, ko će se onda džuskam, ne znam, ja nikad neću biti tvoja subira, poslao Leto za kraj, sa Dream Teamom i tako dalje, pa onda, kažem, peva i 200 na sat, Mladosti, Udri Grome, i tako, pomagali su pomalo i Raca i to Raca imao je Porsche, valjda on tad misle, ono, 200 na sat, on se ložio tako, 200 na sat, ono, i onda kažem, što to peva, znaš, kao, a ne bi bilo loše tako nešto se napravi, znaš, tako, znaš. I onda to da ideju i tako, onda ja raspišem, ono, strofe, bežim iz grada, i on isto, pa onda ja napišem, ono, rebe, deo, bila jedna devojka se plavi močin u životu, i to je sve bilo kroz zezanje, znaš, onako i kao eksperiment neki, znaš. Međutim, ja kako sam slušao to i kako je to pakovo Rajetić, ja kažem, ovo mora pobediti. Mora da pobedi, ali sad ne, jedan to bi, drugi, ma nema veze, ja sedim u kolima, slučam kasetu, 8 pesama, premotam po 2 sata, ma rekao, mora, brate, nema šansa, ovo je top. I ti kad si fokusiran, kad si ubeđen na tako nešto, ti nema šanse da ti to ne uspe. Da, i to prvo kad se pojavi tako nešto. E, i to je bilo, da, to je jedinstveno bilo, da. Ali baš toliki uspeh, ono, da ti se to desi, da... Ja sam bukvalno bio hit dana, ono, tad je bilo, sećaš se, popularno. Da. Na radiostanicama su. I to, da, i na Palmi hitana, sećaš se. I to je bilo ono... Bila je sa ono špicom. Da, nekad igrao, da. Palmica.
A sveđaš se da smo svi išli do 12, brate, u grad. Posle 12 do 12 smo gledali Pavo. A danas gledaš Pavo po ceo dan. Pa da. Mislim, reality je i ovo i ono. Mislim, yes. Sve su to u stvari ti, ti formati, znaš. Da. Koji da. Bi trebali da budu zabranjeni. Da. Pornići i tako dalje. Jeste, znaš? Ali to je bilo, ovaj, da, 200 na sat, čoveče, kad se to pojavilo. I onda posle toga, u stvari kreće ta takozvana densomanija i ostalo. Bravo, i da. Onda... Ja počnem prvi i onda tu sa mnom... Još za vreme Funky House Banda, imali smo ribe da brže mrdaju guze, isto kao i mi, idemo, i tu mi, kaže meni Boda, on je bio ovako strašan, ja nisam to sa mnom, u duetu smo pravili pesme vrhunski, znaš, bio malo nezgodno naravni, to se, pa smo se posle malo i razišli, tako, međutim, kompozitor par excellence, znaš, i onda ja i on to pravimo, pa, i onda ja nađem Đoganija, on kaže, oni su plesali u dvesta na sat. Pa da, oni su imali u 200 na sat i pre toga sa nama, pobedili na mesama i se su plesali sa nama uz pesmu Idemo svi ruke gore. I onda kažemo, da ćemo njevi kakvi su kovan zemaljci, brate, džuske, ovo ono, znaš, da ćemo mi sa njima, znaš, meni bilo to nepomljivo, međutim, mi odemo, stvarno, i onda nas oni malo, ovo, znaš, Đola nas uvede, Slađa i u tu, de, u tu priču da, da mi počnemo malo da igramo tu koreografiju, tada pa smo pratili šta se dešava na MTV uglavnom, znaš, to, to nam je bila vodilja, znaš. Da budemo svetski, ali da budemo ono, znaš, kao... da budemo ono, gakse, kao... Sad je mainstream, brate, ja ne mogu da veram, majke, ono. Karerni stoji, to idemo, diđe, vidje. To je uglavnom mainstream, znaš. Da, ali to je, i to je lažno, isto. Pa dobro. Mislim, i to nije prava kafanska, to je... Ma ne. To je, uz neku pop muziku, oni pevaju narodnjački. Dakle, to je jedan Frankenstein od muzike. Pa. Hvala, da. Sad, ja da ispredam s ove strane, sa moje tačke gledišta, to jeste stvarno, to je, ono, mutant neka muzika koja je, baš si lepo rekao. Frankenstein, ne znam, ovde se čuje ono, znaš, ova urla, onda uđe neki narodnjak, peva, pa onda ovaj kao repuje, pa onda ovaj... Pa još autotune na to i... I ja, da, brate, i meni... I onaj meni... Despacito ritam i to. Despacito svi koriste, da. Ili onaj trap, to da, ti... Da. Dva osnovna, da. Despacito. Nemaju da. Oni veliki problem, što oni skinu matricu i čao. Pa da, pa da, da i znaš. Samo cepaju. A mi smo, da, i samo ga cepaju dalje i to. Da. A čekaj, ja sam zaboravio... Despacito. Pa da, Despacito milijardu pregleda, a... Prvo da, da, prvo da, a, da, da a oni... Prvi klip milijardu pregleda. Da, prvi klip milijardu pregleda. Da, a na primer Elvis ima, ne znam, 100 miliona možda neku... Ma nema ni 100 miliona. Da, da. A kod nas ima 40 miliona drugi dan. Da. Sedmi dan, 50. Pa dobro, može, samo kažete, uplatite toliko koliko hoćete mi. Jes. Hoću pa, 100 znaš, miliona pregleda, busta. U zemlji od 6 miliona. Zamisli to je. A to mi je ono, isto fenomen. I klinci se pare na to, kao da. Ja imam pregleda kao vidi da. Preko miliona, odmah idu lepe se. Ali kako taj gazda, na primer, te to sad si pomenuo, ta diskoteka, na primer, u Nemačkoj, što si pomenuo, kako taj gazda i sve ostale gazde, ti dođeš onda, kažeš, evo vidite, mene ljudi slušaju, i on ti veruje, vidi da se raja skupila i ostalo. Danas on dođe kod gazde i kaže, evo ja hoću da nastavim kod vas, moja cena je tolika, evo imam toliko pregleda. I sad on pokaže gazdi da ima, ne znam, 50 miliona pregleda na pesmi i gazda mu poveruje, onda mu dođe ne znam koliko ljudi. Da, da, da. Pa to jeste. Ima tih situacija. Mislim, ne znam, to je tako, ovaj, tako se uvuklo da prosto veruju samo tim pregledima. U to zadnje vreme i onda ti sad, ja mislim, toliko je to, ovaj, meni je to, ovaj, ne pomnjem, ali to je tako, da, taj gazda je baš onako, mislim, on ispada onda on malo tupav, znaš, onako, ovaj, nije baš, ali možda mu je to donese neki profit i tako. Pa da, ali evo sad gledaš ti ljudi koji imaju tako te preglede veštačke, oni sad pevaju po tržnim centrima, ne znam, tako nekim mestima čudnim, kao ne znam, tržni centar taj daje besplatan koncert tog i tog. Da. Tih nekih ljudi za koje znamo samo, niko ne zna ni jednu njihovu pesmu, ali klinci to prate na ih. Da, da, da. Pa dobro, šta ja znam, ja te mislim, ono, zvuči malo bez veze, znaš, onako, sa moje tačke gledišta, znaš. Ja bi tu uzao mikrofon pa bi
stvarno onako dao neku odu svoju, onako, neku ariju, onako, lepo da otpevam i tako. Da. A kako, nisam te pitao za još neke stvari, evo da te pitam prvo, kad ti si bio vojnik i u JNA si bio, je li tako? Da. Da. Jeste. I ti si bio u Paraćinu kad se desila ona tragedija, kad je ovaj Kilmendi, kad je ubio nekoliko vojnika. Mislim četvoricu valjda da je ubio ili tako nešto. To je bila druga nedelja naša, to je septembarska bila klasa. I mi smo bili tu i automatski smo bili prebačeni. Međutim, tad sad smo mi kao deca, onako, pošto smo bili išli u vojsko pre, ja sam upisao više ekonomsko tada. I onda smo išli u vojsko kao klinci, kao deca, to je bilo ono što je bilo šokantno za nas, znaš. Pa smo onda prebacivani, međutim, tadašnji JNA je to sve neko, znaš, ono, mora se zataška, mora ovo. Međutim, ne možeš ti da zataškaš nešto. Posle toga smo bili, ja sam bio u Kovinu, posle dva meseca u vojsci i posle toga me prebace za Mostar, znaš. Međutim, posle pet meseci, onda su nas sve, nas koji smo bili tu, kao svedoci ili već nešto smo videli kako smo preživljavali sve to, da su nas se prebacili, pa smo onda bili na VMA, ležali tamo, kao da nas pregledaju, da ovde, kao neki, ono, znaš, ono, da su hteli da, ali uglavnom, hvala Bogu da smo ostali živi i zdravi, mislim, posle toga, znaš. Znači, to je, da. Tako da, to je baš bilo traumatično i... Nije mi dalo da se ponovim, Boga mi je 2-3 godine dobrih. Ne samo to, nego nisam mogao da učim, znaš. A gde se to desilo? Bilo blizu tebe? Samo kasar, blizu, da pored nas, soba pored nas, i onda su... Sve se to desilo tako brzo. I šta si radi, skakao kroz prozor? Ne, mi smo iskočili, tada, izašli smo svi u materni uhodnik, one... U stvari, ne, prvo smo se krili, dok se to čulo, posle vidiš i neko ga ubiješ na kraju. Tako da od vojnika neko uzme. Uspio da je uhvatio one kalašnikove ili već šta je ubio ga. Ili imam 48 kad je bilo ono. Ali su ga roklo na licu mesta. Ali ti kao klinac iz Beograda koji je, znaš, ono kao razmuže mali, znaš, ono, kakav vojska i to sve, i vidiš to ubijanje, znaš, ono, to je bilo frpanje. I to na početku. To čim si došao u vojsku, znaš. I onda nam je to tako. A Čalac je baš bio brinuo za vojsku, kako će da bude, kod je predosećao da će da bude katastrofa. Koja je to godina? 86. Ne, 87. na 88. Možeš se proveriti. Da. A imao si još situacija, neko isto govori da je, pošto si s Legijom bio dobar, da je on postrojavao neke ljude ispred tebe, da su imali neke... Ne, to je bilo... Majice, Ratko Mladić... A to je on dolazio, da, tako, znači to, kad je bio razočaran, ono, kad je bio slaba, prodan, onako, pošto su njemu obećali, kad je se desilo sve to i taj prevrat, njemu je bilo obećano da u tom momentu je on držao na njegove specijalce na ulicama Beograda i... Ja koliko znam iz priče i koliko je bilo da on pričao sa predsednikom i pitao njega šta ćemo da radimo. Čak kažu da je i zaplakao onako muški i to sve, međutim, tad je Sloba rekao neka Cema, pošto ga zove Cema, pustite ljude na miru, pa neka pobedi ovo šta bude, valjda neće da me vode nigde i to. I onda su valjda njemu obećali bili da on neće da ide, Uhak, posle toga je to bilo sve što je bilo, ja to već ne znam, niti se razumem. Onda, onda su, tako je išao, ne znam, u F6 jednom je ušao, diskoteka i nosio majci i sve, natelo se presvukuje. Onda ja pevam u Kabare Rozu, dolazi Legija, pokoni Jelke Savata za glavu, ja prka ono, ali ja već u tri puno da ga više ništa ne interesuje, razočaran je bio, znaš. Sve živo tad matetirao je, tako. Jer dao život čovjek za svoju zemlju, znaš, on to tako smatra. U ono vreme je to bilo tako. Kad je bio, recimo, ono, posleratni period i taj sve, mislim, čovjek je, znaš, ono,
posvetio ceo svoj život odbrani, znaš, on je to tako gleda. Vratio se zbog toga. I bio odličan, tako kažu. I bio kod Darka na tamo Ardutu, ono, znaš, ovaj, i dao svoj život za domove, znaš, tako da, verovatno je tu negde prevaran i sad, on u tom, da, to sam počeo pričati, dolazim ja i pevam ja i kaže, ovaj, Legija dolazi, međutim, on je, ovaj, mene gotivio i ja odem ja kod njega i pitam, rekao, ja ću cenu da pevam, nemoj da, znaš, ti možeš, no da kad bi drugi, ovaj ne može. Ali bio je opasan tada u to vreme. Mislim, već je on sam izgubio kompas i šta je. Da, posle znamo šta se sve desilo, pa, i, već... i ta njegova, mislim, tragedija traje i dan danas. Pa da, to je katastrofa. Ja to uopšte, da li je to istina, da li nije, to ima raznih nekih prič. Ali tebe su i Zemunci isto pominjali, ovaj, i bio si na suđenju Kaliniću, tako? Sve da, zamisli to da se... sad ulazim u neke malo morbidnije priče. Zove me novinar i kao, znaš što je, kao Retko Sretko Karlić, da si ti bio sa Jorgom, kad je on pikirao njega da ga ubije. Ja kažem, šta kažeš ti? A no, novinar me neki zove. A novinar ti to imputirao? To mi da. Novinar me zove i kaže da je to on izjavio strano. Da je to Jorga izjavio? Ne, nego Sretko Karlić. Aha, aha. Ja kažem, brate, kako je to moguće, ako dakle ta informacija drugo, ja sam uda sedim sa svakim, znaš, čak smo, to su ljudi koji su, ono, kao, si bio zdravo sa njima, jer su bili opasni ljudi, i onda, vrata, da, znaš, nikad nisam sedao, niti bi sedao, ali ispalo je kao da sam ja tu bio, njega da namontiram, znaš, da, ga, razumeš, da ga ubije ona, ja kao sedim sa njim, pa ovi će da vidi ko je meta. I sad ja nisam imao pojma, ništa o tome i prođe tu vreme neko. Međutim, onda su me zvali Boriva je Borović i pokojni Miša Ognjanović, da ipak treba da idem u sud da demantujem to, znaš. Da kažem istinu o tome, znaš, kako je i šta je stvarno bilo. I onda kažem, zaista, odem, nije bilo prijatno, ali... I meni je bilo lakše da kažem da to nije istina. I bilo mi je čudno, onako, sećam se, Miša me zove u kancelariju i kaže, nemoj samo, kaže, da se, onda kaže, nešto se zezaš, ono, da ide, pošto se, kaže, ti si onako, znaš, zabavljak, ono, to je ozbiljna situacija, to mora se demantovati, zato što to je mnogo značilo, ne znam ja zbog čega, da. U tom procesu, na kraju Luka je i oslobođen. I ja odem tamo, sad ja ulazim u sudnicu, ako gledam, rekao, šta je, rekao, znaš, ja odem tamo. Kad iza stakla Svetko Karlić sa jedne strane, ovde ovi Simović i Miloš Simović, ja gledam ovako, ne mogu da verujem, znaš. Ja sad stojim, nisam znao, znaš, da će to tako, međutim, publika tamo sve. Kao dobro, kao, samo napred, znaš. Reci sve što znaš. Pa da, kažem što je istina. Ne brini se, znaš. To je bio pokojni starac. Svi su, Bože me, prosti rakonjice. I ja sad, naravno, sudi me pitao kako ste vi znali Arkana. Ja kažem, pa znao sam kakav je to problem. Mislim, ne razumem, da ste bili kao u Tigrovima. Ja rekao, nisam, ja nisam pratnik, ja sam pevač. Onda, pa šta je bilo i... Ja kažem, samo hoću da izvinim da to ništa nije istina što je... Svetko Kalinić je rekao da ja nemam pojma, vamo tamo. I šta se dešava, on ga vadi kao na suočenje, da to on ima, razumeš, ono, lancija, kao tam ti to sve, i gledam me ovako, ja gledam u njega. Pa rekao, aj sad ti, sad već si ti tu, izgubio si svaki pojam, ja strah, ali samo nemaš ti pojma više ništa. I ja kažem, pa kako si rekao, ti to mogu da kažeš kad se ne znaš, kao, ni ti poznaje tog čoveka, ni ti... Ti mene poznaš da bi ti mogu da kažeš bilo zašto, odakle ti mene poznaješ, znaš, odakle ti ta ideja uopšte. A on me gleda, pa rekao si, ali ono... I onda tu uskače, naravno, advokat, jer nisam ni znao kako tu ide Borivo, je, odakle vi znate ovo gospodina, pa kaže sa televizije, znaš, on me zna sa televizije, sad zašto vam to rekao, zbog čega ja to ne znam, ali uglavnom smo demantavali sve to.
Ali za mene, tad sam jedini put izašao u svim novinama u jednom danu, možda misliš. Koliko to je interesantno pevanje, koliko je pevanje interesantno, ono su na ovo. Da, ono su na ovo, da, da. Znači, bitnije da si neki, sad bi trebao da se preobratim u neku krimosa, nešto, da... Da, da, ja sam Kaliniću u lice rekao, lažeš. Ne, da, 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 da. Ne, pa ja sam rekao da nije istina. Da. Ja ti pričam ovo što jeste, nego kažem šta je popularno danas. Da, da, ali ti to ne eksploatišeš sad, da bude lična karta. Pa to se desilo, to je stvarno bilo, čovjek izašao, mora da, onda se vrši, ja nisam znao kakva je procedura, onda on izlazi iz tog staklenog dela gde sede policajci i mora da se pravi suočenje, on te gleda ovako, znači, bukvalno. I ti gledaš njegov oči, on tebe gleda u oči, ti gubiš bilo kakav, pisali su, ne znam, kao uplašio se vam. Da. Ma ti samo znaš da si fokusiran. A dobro, to je bio najopasniji čovek u zemunskom. Pa dobro, da, stvarno ne pobio tu, stvarno sve raskoma do ljude, mislim, svašta je nešto pisalo, razumeš, ono, da je, i stvarno bio onako, znaš, ali kažem, to su opet bile neke situacije, eto, to je isto neka vada Božja promisa da te dovede. I onda sam ja to demantovao i posle toga, ali mi je bilo to, znaš, ono, ko neverovatno, znaš, kakva je to situacija, otkud ja u to cele te priče. Da, otkud se seti tebe, čovjek. Znaš, otkud ja se to, da, čovjek se setio, meni čista mira. Ali kažem, demantovao sam i sve to i posle, je to prihvaćeno kao istina. I, kažem, proces je posle trajao i... Da, to se bez tebe nastavilo sve. Pa da, pa dobro, da, pa šta, mislim, ja to... Pa to, mislim, ti si bio isključen... Bio sam član banda neke, pa sam ja kao, znaš, pikirao, pa sam ja sa snajperom nekog ubijen. Danas kažeš 100 puta laža, ona postoji istina. Da. Ti si, za tebe se govori inače da poznaješ Luku Bojovića i da ste u korektnim odnosima. Pa ja nisam, mislim, mi smo odrasli zajedno, kako bih rekao, nisam ja njega poznavao sad, u zadnjih 10-15 godina i tako dalje, kad je već počeo i kad je ušao taj svet kojim se bavio. Njegov tata je bio izuzetno korektan uvek prema meni, on je bio isto kod Arkana. Viđali smo se, nismo, kažem, opet odrasli smo zajedno u Njegoševoj, oni su imali pekaru svoju i oni pokojni Nikola, tako da, prosto smo bili onako, šta je znam, bili smo uvek onako vezani, ali kažem, nisam ga posle ja, to je bilo onako površno poznanstvo, znaš, već kad sam ja vidio da je krenuo tim putem i tako dalje, oni su i tad bili opasni, onako, znaš, on nije baš bilo prijatno ovo, ono, ali posle ono ženio čak i Barbaru, koja je bilo u jednom mom spotu i tako da, sve to nekako, ono, kosmički vezano bilo. Nemam pojma. Ali ja to, žao mi je što sve to tako izrešavalo s njihovom porodicom. Vuk je bio stvarno ono genija, kako treba da se nešto uzme iz Oškog vrta i idi tamo, pogledaj ovo, pogledaj ono. Mislim, šta ja znam? Taj čovek je stvarno... Neverovatno je plenio, znaš, i on je... Neverovatan čovek, zaista. Nepravda je neka učinjena, ja ne znam zašto. Nisam ja to nikad znao, zbog čega je on to bio ogorčen toliko i zbog čega je to takva hajka dignuta na tu celu porodicu. Meni to nikad nije bilo jasno, jer sam ih ja poznavao. Drugi čovjek je sve živo radio za ovaj... On je u najgora vremena taj vrt spasao, propasti, te životinje je ostao, da. I sa životinjama se sjedinili, izlazili uveče, pravio... To su bile kao neke, ono, kao klubovi, znaš, neke koji izađeš, onako, ne daraš se puno. Da ne bi probudio te životinje, ali bilo je super, onako, neke muzikice, tako. Tako da te zaoške vrte živo ne viđeš. Da, da. I uvek je bio tu negdje ispred nosa, jer njegova energija je bila takva da je uvek davao informacije, znaš, nije mu bilo teško da je dao. Ono, vidiš, sad ja nemaš pojma ni ko je, šta, kako, da te zaoške vrte. Sigurno da se vodi računa njemu i sad isto, ali koga boli uviše za zaoške vrte. Ali on je prosto tako nametao i to je jako dobro bilo za klince. Da, i on je stvarno pokazivao tu ljubav prema životinjama i imao je tu energiju i sve, i znamo i sa ovim Samijem isto šta je bilo kada je onaj... Spomenik se napravio. Da, da. Kad je pobegao. Jeste, kad je pobegao, pa se popeo na krov, pa direktor zoo vrta ide da... Spašava. Da, da, da.
I imao je konekcije i veze, kaže, da dovede te životinje u Beograd. Da. Ali eto da, sad ta porodica stvarno zavijena u crno, kao i mnoge porodice. Pa žao mi je što se te, da, to je toliko... I taj njihov sukob sa Šaranovićima i ta krvna osveta, šta li već, je mnogo, mnogo zla na ovaj... Pa vidiš što ta ta zla klana i sad... To, taj život takav, ta sudbina je, pa da, strašno. Krvna osveta i ta sve, to nemam pojma, ne znam. Meni je žao, bilo kakve tužne sudbine, pogotovo nekih velikih ljudi. Ti si, eto, tih ljudi koji su preživali te 90-te, koje je stvarno onako vispreno sve prošao, to je Kristijan Golubović, vi ste prijatelji i vi ste i vršnjaci. Pa da, sad je bio baš na emisiji, ja ne bi ušao i zanadio me više. Kod tvoje koleginice Ljilje Stanišić. Pa šta da ti kažem, on je bio, ono, praktično, mi smo bili školski drugari, mi smo rasli tu zajedno i njegov otac je znao mog oca i svi su se tu znali nekako sa Zvezdare i to. I onda on je bio, onako, mi smo bili mlađi, tu su bili stariji mangupi na Olimpu, a mi smo bili malo mlađi, međutim, on to nije ništa, on okači kajlu, ovo dođe tamo na bazen, skače sa desetke, bio je hrabar kao ono Conan Barbari, znaš, zato je nosio mu kosu i to sve, i onda i umao da džuska breakdance i to se bio ovako, znaš, onako, ono, kako bih ti rekao, nije bio ono klasičan neki kriminalac, znaš, nego tako volio, tako da, bio rečit, bio, znaš, onako, i zato je, hvala Bogu, dosta živi da, eto, tako je pregurao sve to, ali on je, jedno sam je, ne znam, u bloku 28 ima neku ribu i to sve, i onda su me tamo, nešto, neki je valjda bio zaljubljen tu ribu i ovo ono, i neki mi njih troje četvero mi nalupaju šamara, mi smo bili klinci tada, ono, znaš. I tu mi napravio neke modrice, ovo ono, i ja nisam to nikom ništa pričao, kaj, znaš, proći će ovo ono, međutim, on me vidi, brate, šta ti je to, znaš, ovo njegov i to. Ja kažem, šta, Kiki? Pa kažem, brate, ovo to plavo, šta si, ko tebe da kaže to plavio? Ono, kažem, ma nije nima, nema da me kaže, lažeš ovo ono, kaže, dođi vam. I onda mu ispričam, moram mu kaže šta, kako, kaže sutra u 11 sati, kaže si kod mene, daš. Idemo u akciju, daš. I ja dođem kod njega. I volao moj sestrica, rođeni Jasminu. I tako, bili smo stalo zajedno, gitaru, ja svirao, on džusko, on bio onako, više tako Rime Jimmy varijantu, odemo na Olimp, on mi okreće ne lanaca, završao, teško, brate, on ima 140 kila, ja, kao idemo, prošljamo kroz Olimp, on Olimp ima 200 metara, znaš, u krug, držetaš, kao da nas ide malo ribe, ovo, vidite. I on mi okreće, on meni glava ide dole, od onog lanca. Tako da, I kažem ti, o meni u 11, i ovi u 11 kod njega, kada ono bade mantilo, da, ovi Jimmy, ovi tamo svi oko njega, da mi su bili tamo. Kaže, idemo, brate, ono, ja te sad uparkiravam, on kaže, ne, tako, brate, okreni se, kaže, znaš, moraš da se okreneš. Kaže, što se okrene? Kaže, mora, kaže, u Rikvrc, pa, ako bude bežanija, kaže, da što prepove. On je znao te akcije imao. Kaže, dođu ti pokažem, on imao te tole karatež, ono i to. Ja kaže, šta ti je to, imaš? Aj, on se folira še, što ti kao, naš, imam u gomeru na oružanji. Tad je bilo oružje, znaš, dosta i to. Tako da, eto, mislim, stvarno, ono... I otišli ste. I vezuje me tamo, otišli smo tamo, onih postroja, to je bilo, možda si to pa onih postroja, pa... Pa su morali raditi sklekova, ono, pa onda ja moram da udarim svakom šamarom. Meni, brate, kako će ja da udarim šamar, nisam ja bio baš naš, ono. Ajde, ajde, kaže tu, nemoj da ga dijelite više nikad i to neš. I tako je. Si im lupio šamar, svakom, da. Ja rekao, ti kravi, što znaš, kako vas nije sramote, rekao vas 10 mene tu, ja ušao pizzu da kupim, razumiješ, za mene i za devojku. I oni me kao napadneš. Tako da, eto, znamo, to bili smo klici, znaš. Ali, kažem, Kiki Kristijan je ostao, posle išao u Grčku, ono, što kaže, ono, oni kaže, kada pričaju da sam krao televizor, ja, kaže, krao, kaže, Bang & Olufsen, ono, tad u to vreme, to je bila najcenjanija marka, naša.
Kaže, svi su kupovali kod mene, znaš. A jeste bilo tako, znaš, kogod ode u Grčku, kaže, ej, bili smo sa Kristijanom, ne znam, na plaži, na ono, znaš. Tako da, eto, tako. Ostao, ja mislim, ne znam da li on jedini živ iz onog filmu. Pa ima ih još, da. Buca Džambas isto, iz tog filmu. Pa Buca Džambas jeste, da, i Kiza isto i tako. Pa dobro, mi smo se svi znali to, generalno, ovaj... Buca isto legenda. Oni su meni svi onako, znaš kako, kad ti gledaš... Bucu ovaj, znaš isto. Pa da, i Zokija isto. I... Svi su oni, ovaj, mislim, tu smo svi rasli zajedno, znaš kako bi ti rekao. Beograd je bio tad mali, sad je Beograd mnogo veliki. I ko zna koga ima sve u Beogradu. Mislim, ono, nema da zamere neko, ali zaista u ono vreme Beograd i sad, to je ono ko nebo i zemlje, znaš. Beograd ima takav neki kult, razumiješ, ono. Ne samo ti, te barabe i to, mislim, barabe, hodice, ne samo ti žestoki momci, nego... I generalno ovako znalo se, ne znam, Zvezda, Partizan, Akademija, Kaste, Mašinac, ono, te neke kultne diskoteke, gde smo kod deca izlazili tako i šta je bilo šminka, šta nije bilo šminka, kako si morao se obučeš da bi išao u cvetić i tako dalje, i tako dalje. To su bili neki postulati koji su zbog ove, znači, ono, nenormalne situacije. I dobro, raširio se Beograd, brate, mnogo se raširio Beograd, svi dolaze u Beograd da žive, ne znam zašto, mislim, znaš, ono. Što da držiš u Beogradu, da ti imaš, ako si negdje, ako imaš sve u svom mjestu. E, da te pitam, jesi upoznao Branković? Brankovića sam... Sašu, Gorana i Zorana. Oni su bili jako, ja sam, nisam bio sa njima nikad ovako, ovaj, ali se sećam jednog susreta, baš nikad neću zaboraviti to u Buhu. Čini mi se da je on nešto se zakačio sa jednim mojim drugarom, taj drugar se zvao Webi. I ovaj, i mi ulazimo bukvalno, znači, u diskoteku i, ovaj, i čovek ovako izvod vadi pištolj i direktno njemu u glavu ovako, a mi sad stojimo na četvaro petro, nam ovaj pojma šta se dešava. I njemu na čelo ispada moj šanžer. I ispada mu jednom, znaš. I on opet vraća taj šanžer i hoće opet da ga upuca u glavu, ali vidiš da hoće, da je udrogiran, da je ubijen, ne znaš šta je. I ovaj, i sreće opet mi ispada. A to je živa istina, mislim. A ko hoće da upuca taj? Branković hoće da upuca tog Webija. A koji je od Brankovića? E, pa sad ja to ne znam. Neko njih. A. Neko njih. Jesu tu oni... Tog tvog drugara hoće da upuca. Pa taj drugar izače, ne znam da se zakačuje sa njim, da li neku ribu možda mu... To je tad bilo za dlaku odrežiš. Ali ovaj, eto, to se desilo. Ne znamo dakle si to, kako da si znao da za tu situaciju u Buhi. Eto, taj klub je bio super, Buha. Da. Tu je Boško Knele Buhar. Isto s njima bio, da. Pa Knele, da, Kneleta smo znali isto, pa dobro, Kristijan je sa Knelet, Kneleta je isto Kristijan, ono, vodio čekabuca, onako, ovaj, Knele je bio onako, potpuno onako, kako bih rekao, kao, ono, posljednji Mohikanac sam u svoj, ne, u toj nekoj priči i jurio je gradom, onako, uvek, sa motorom, znaš, ono, i bio opasan. Tako je izgubio glavu, znaš. Ali bio je opasan i verovatno da je... Misliš da je nekome, preterao ili pa da, da se zamerio da, nekome kome nije... Pa u nekom momentu sigurno je došlo do toga, znaš, da to tako i biva među tim ljudima, mislim. Kad pređeš granicu, negde, znaš, ono, ostaneš tako i verovatno da je to tako bilo. Ali ovaj, ima on i brata, on je živ i čeka buta dobar čovjek i tako. No. A... One sam, isto su svi poznali mog tatu, moj tata bio inače autolimar koga su ceo Beograd poznavao, tako da sam ja zbog toga stalno bio u nekom društvu, da smo svi onako, on je bio jako društveni, ja sam nasledio i kroz pevanje još, onda je sve bilo aj vama, aj tamo, aj vama, aj tamo, i svi smo se, bukvalno smo se svi poznavali. Tako da nije bilo podelje između tih klanova i to sve, niko nije imao nikada ovaj, neku želju, ono, to sam već ti rekao malo pre, da te, nemoj tamo diješ zbog mene i to, ono, nikad. A ti si, eto i to da spomenemo, mada to svi znaju, mislim, ti si bio i u vezi sa Marijom Miloševićem, sa ćerkom Slobodana Miloševića,
Mnogi ti to spore, kažu, eto ga, kao on, on je tad mogao da nogom otvara sva vrata zbog Marije, svi su morali, morale su diskoteke da ga, da ga šta da me prima i ostalo, da. Ma kakvi, to je bilo kontraproduktivno, potpuno po moju karijeru. Drugo, ja nisam ni znao šta se upustio, stvarno baš. Treće, to je sve bilo nekako namontirano. Ja sam se njoj dopao, ovo ono, znaš, ono rečeno. Ja vidim, Bana me zove Stojanović, stano da idemo u Košavu, ja ako neću idem tamo, šta će, znaš, ni mi si išlo uopšte. I jedno večer smo nešto popili, bili u KP-u, i eto viš to kafe, polet, kafe i tako te neke imena, znaš. To danas se postoji, danas imaš neke divlje, te sve samo da izgledaš šminka, ono, u stvari, sedizam ne vidi. Kakvi su danas ti lokali, to sve, to je toliko izveštačeno sve, to je strašno. A to te koštalo, ta veza sa mi? Pa da, koštalo me, zato što prosto... sam izgubio tu, posle toga imam 2-3 godina života, dobro, znaš, jer sam vidio tek posle da ti ljudi koji su pored nje hoće da te navuku, da, ne znam, znaš, ono, da napravo tebe neko neprijatelj, uspeli su, no, na kraju. A šta, hteli su da, da iz... da nešto... Ma, hteli su samo da nas razvoje, razumeš, ona se bila zaljubila, njoj nisu mogli da kaže, tako je vreme. Da, nisu mogli da kažu, Marija... Marija, vidi, ovaj ti odvrtao, ona bi rekla, nemoj da ti, znaš, pošto bi stvarno mnogo volila. Bilo je tako u tom fazonu, baš fokusirao na mene i kak, jednom je ovaj Funky Jimmy koncert i jednom imitirao u Sava centru, znaš, i ona ga dovede i posle godine dana nije spravo čovjek da se pojave nigde, pa šta ima veze ako posle čovjeka da mi imitira, znaš, šta on ima tebe da imitira, ponižava te ovo i tako. Gagi? Ne Gagi, nego neki imitator im je bio gost, znaš, i onda kao on imitira mene, nam peva i ovde, ali tako. I onda ti se deset tako neka osoba zaljubi u tebe, a ti hoćeš da ideš, ne možeš, dolaze kola po tebe, normalno uvijek, ono, A6, crne, tako dalje. Lagano se seliš u Tolstve, hteo nek te u Tolstve, u 33, tako dalje, tako dalje. Upoznaješ sve to tamo, to društvo, gde ti ne pripadaš, ja dođem tamo, karane pantalone, ofarbenu plavu, ko sad, i ono, znaš, Eminem, tu političar i ovo, i ono, znaš. Tako da... Kako te je Sloba prihvatio? Pa nisu se oni nešto mešali u njoj, znaš, u njen privatni život. Verovatno je to sve praćeno, razumeš, ono, to je bilo normalno. Ali, šta ti kažem, ono, jedno iskustvo, nikako, što ti kažeš, da sam posle kao bio privilegovan i to sve, pa kao da su morali svi... Ti si dosta stradao zbog toga, u profesionalnom smislu su ti, da, bio si targetiran kao... Kao, da, kao neko koje... Oličenje režima. Da, kao, da. To je bilo, znaš, ono, a totalno dijametralno suprotno. Znaš, nego prosto ljudi ne znaju kako je to vreme bilo i da... Tebi je život bio ugrožen, u stvari. Pa jeste. Jeste, posle toga, da. Bio sam spakovan tamo. U Grčku kad smo bili, pa sam morao dođem kući, pa... Posle toga pretnje, pa vamo tamo i onda sam otputao za Crnu Goru i... Tamo se izlečio od svega toga, neko vreme, jednu godinu dana. Ali ti si ilegalno, ilegalno si prešao granicu, u stvari. Probao sam ilegalno da je pređem, međutim nisam uspio ilegalno da je pređem, jer nisam poznavao te ilegalno, međutim, ja sam 5 dana bio u salunu, znaš. I nisam znao šta će se... A vi ste se posvađali nešto u tim ili šta je bilo? Pa ne, samo su nas, da, razdvojili su nas u tom momentu, verovatno je rekli, mislim, toliko je glupo pričamo o tome, ali dobro, ne vez, ajde. Još tebi, i neću više nikada obećati. Pa ne moraš ako ti... Pa dobro, i tu sam nešto razdvojili, a i onda sam bio 5 dana u salunu, posle toga me taj čovjek nešto zgotivio, taj što je bio u konzulatu, ja sam bio odustao da bežim, i onda me on izvedio na potvrdu, pošto je pasoš bio kod policije. A da, da, ti onaj privremeni, kao da si izgubio fora, da, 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 i s tim pređeš. Ja sam tako prešao i, znaš, nisam morao da idem ilegalno, ali sam razmišljao kako ću da idem, zvao sam kući i tako dalje. Međutim, taj čovjek je rekao, samo nema više da se, šta će ti to u životu, jer bio neki dobar čovjek sam. I nisi više se nikad čuo? Ma ne, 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 ono, nikad više. U stvari, posle me vidio da je želja tih ljudi koji su, mislim, da mi tu nije mesto uopšte, a u suštini sam ja želao više pobediti strah. Da. Strah i možda, nemam pojma šta, znam, ta neka njena ljubav koju sam ja osjećao, onako i ta priča neka koja je bila okej.
ona je to volala, znaš, onako da priča, da... I meni se sviđalo to što je ona onako pričljiva, znaš, ono... Kad smo već tu u toj situaciji, ajde, rekao da razgovaramo, sedeli smo tako često. Ona, ja sam volao Heineken da pijem, znaš. Pa ti stigne Heineken i tako, znaš. I ovo, imali smo tako, pa šta znam, ono, normalno odnos, ali... Isfrustirana je bila ona dosta, tako da verovatno je bilo razloga zašto ja nisam tu trebao da budem, tako da... E, ona je imala sa ocem taj odnos... Imala je dobar, bili su, da, bili da, su da. Vezani. A sa majkom? Ne, sa majkom nije, ne, da. Ne, nisu se volili. Ali ovaj, sa ocem izuzetno, znaš. I znam da su stalno čuli telefonom i da kad god je bila frka oko... Ono, za pregovori Kosovo, vamo tamo i tako dalje. Ovaj, umeli su da pričaju po sat vremena, znaš, tako. Jer on je bio, to nosite, valjda je ona bila neko njegova podrška, ljubimica, da. Tako. Znaš. A sa bratom kakav je odnos imao? Pa, meni je samo nisu nešto gotivili, ali dobro šta, brat i sestra, to je normalno. Znaš. A je li probao Marko s tobom da ima neki dobar odnos, ili pa volite imali... automobile, obojice? A ne, mi smo, Marko je imao super odnos sa svima nama, ono, znaš. Generalno, kad držamo doma i tako. I onda, ovaj, zvao nas ti uvek sve da pevamo, uvek nam je, ono, za 3-4 pesme, nešto, ti misliš, ne težiš ti pare nikakve. Ali on ti je dao, ono, 1000 maraka za 3 pesme, ispoštuje to, znaš, i tako. A postoji neka urbana legenda, ili kad ti treba, ne znam, rođi, pokojem bio ukraden auto, znaš, Opel Kalibra, znaš. I on zove Marka i Marko kaže, jao, kaže Marko, kaže, nemam ja auta, neko mi je ukrao, Kalibra nema tad, znaš, ono. I on kaže, aj, sad ćemo da vidimo šta ovo, ono, i pronađemo, bukvalno za 2-3 dana. To je bilo tad u to vreme, znaš, ono, popularno, znaš, ukraditi auto neko da, i onda ti prodati. Kaže, e, evo, našao sam. Otkupi ga da, za 5 sama, to našao. Da, da, da. I, ovaj, i ovaj mu nađe ovo, ono, i ovaj ga zove da peva, ovaj kaže, pa znaš šta, doći za 2000 maraka. I Marko ne može da vera. Da, ovo je to rekao. I kaže, ovaj kaže, dobro, kaže, aj dođi. I sad ovo, ono, znaš, sad, ovo, ovo je otpeo, sve to. I kaže, aj da ti isplatimo, ono, znaš. I on je po evru ili po 50, po Marku i po, da, 2000, znači, sve Maraka, u kovanicama. Sve u kovanicama, ovo je morao da brojiće. Maletirao ga 2-3 sata. Ali stvarno je glupo bilo, ako ti neko nađe auto koji vredi 20.000, a ne napati ti to da tražiš parč. Da. Moraš ti da imaš neki, neko poštovanje. Da. Ali... Ali ta poštovanja ti... ovaj, nekada dođu u glave, znaš, i tako. Mislim, nemam pojma, je tako bio slobo na otvaranju diskoteke i ja slučajno rekao, a Pink prenosiraš. I ja kažem, evo da pozdravim gospodina predsednika, ja došao u Beograd, će me roknuti svi, brate, ne smeš da izađeš nigde, da razumeš. A predsednik Jugoslavije tada što? Da, da, da. Pa možda kažeš predsednik, znaš, nisi ti njegov. Da. A on je predsednik svih nas. I ja kažem, dobro večer, to, to je i predsednik, znaš, ovo. Evo vam tu čast, Markoviće, ne, to je si lud. Čak mi on govori, nema, pa rekao, brate, znaš, tu ti čao, ne mogu sad. I onda dolazim u Beograd, brate, ne smijem da prođem nigde, deki frizer, ja kažem, deki, šta sam uradio, jer da što mi rekao, ubit ćemo ovaj sa protesta i to se. Kažem ja, a to častiš po energiji, ono, znaš, gotovo, odvratno, znaš, ono, oči, ovde sad kad prođeš i ovaj, međutim, deki, kažem, šta te, kaže, bolje mi prođe neko vreme i tako, znaš. A to vidiš, ti zlopamtila su opasna, mislim, to ne valjaš, smo sve, o sve to ljubi, vidiš. Da, da, ti si mnogo, evo ti koji si imao razlog, baš sam imao, da, imao si razlog da kažeš super što, što ovi nisu više na vlasti, sad ne mogu da, ono, mogu lakše da dišem i to. Da. A oni rekli, ti si njihov, da. Ovi što su došli, kažu, ma ne, on je njihov, on je bio sa Marijom. Ma da, bre, budale, jebote, pa to je mene zaprepastilo, jebote, život. Ja najbah, evo, zbog svojih tih nekih ideala, ovo ono, kao ja sam pričao, da, da bi bilo super da se nešto promeni, ovo ono, i tim drugarima, i zbog toga su me najviše, ono, i naterali da spakovali da, me, znaš, da idem Čiku Riku, verovatno je bilo, ovaj mali se nešto mnogo, mnogo puro veća i to se pominje, promjena, ovo ono. I ovaj, i znaš, šta će on tu, znaš. I onda posle ovih, znaš, kao došli, kao vidi ga ovaj Indijanac, kao ti si bio kao Samarija, kao... Pa ja najbolj, kako zbog vaših tih ideala i to sve, na kraju šta je ispalo, viš da su i oni otišli pod led.
Zato što su... Jer, znaš, nema te iskrenosti, znaš. Nema te iskrenosti, nema iskrenost prema ljudima. Prema. Da, evo, i morao si da čekaš dugo da bi mogao uopšte da se pojaviš. Pa samo zove da je, da. Zamisli to, mislim, ono, kao cenzura, kao tad bilo, kao, znaš, kao, o, ti nisi cool, kao, znaš, kao, ti ne možeš, ti si bi da. Peo dance. A ti si napravio... I pokazivno se kroz filmove, isto, ono, kao sve najgore. Jeste, bilo je ono, zbog tog 200 na sat i ostalo, da. Međutim, ti si napravio taj album, Is, pravo u raj, ne. Ne, album gde si imao ono pesmu mi... Daj nasmeši se. Da, Daj nasmeši se, hoće s tobom da džuska, ono da. Sa liftovim. Jest, e da, to, da. To je bio baš, to je bila muzika na svetskom nivou. To uopšte nije bio nikakav ni turbo ništa, folk, ni ništa. Kič, niti Absolut. Bilo šta. I, Zamisli ti to je, i sada recimo Marko Luis je sad obradio tu pesmu. Da. Hoće s tobom da džuska i baš mi je drago to. Što uradio, ali zamisli ti da oni pričaju da je to turbo folk. Da. A to je prvi srpski... To, da. Prvi srpski haos. Jeste. Mi smo napravili haos muziku, to je bio... Jeste, ono, nikad neće biti tvoja sudbina. Nikad neće biti tvoja sudbina. Da, isto, da. Daj nasmeši se, onda... Biti najboljak, sećam se crno-belog spota. Da, da, ja mogu biti najbolji. Da, ja mogu biti jest, najbolji. Da, da. I to mi ni to je bilo toliko cool i ispod vremena, znaš. Čak mi je neko rekao da je... Đorđe Balašević na svom koncertu rekao, kaže, ja gledam, kaže, televiziju i tako dalje. Mislim da MTV kad ono naš mali Ivan, kaže, ajmo, kaže, veliki aplauz. Mislim, koliko je umetnicima bilo to, sećam se Čola, ja sedim kod Adisa i ja kažem Čoli, rekao, ajde da vidiš samo kako izgleda, znaš. Mnogo mi je značilo to njegovo mišljenje, znaš. I on kad je vidio spot, kaže, mali, ovo ti je super i tako. Onda Arkan isto oduševio se, kaže, kakav ti, pa to sam već ti rekao. Da, da, da. Što ona Miličić, kaže, ja kad ga budem uvatio, on tebi bolje spodne napravi, da se šalio se. I svi su volali taj urbani neki fazon, znaš. U stvari videli su taj suštinski Beograd u tim pesmama, znaš. I jako su mene gledali, kao šta si sa ti, drogiraš, znaš, šta ti je, kao kako ovo pesmi, to sve. U tom momentu. Jer smo bili ispod vremena i kakaj. Da. Ali, ti si tad bio ofarban, ali u nešto crvenka stvara. Crveno, da, malo crveno, da, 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 ja uđem. Bio ja si ovako neku pozu na... Da, na, ono, kao, da, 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 da. Imao sam tu kasetu. Da, ja si CD, ja sam da. Ono plavo, ja u nekom jest, crveno-žutom džemperu, crvena kosa. Da. Godina 97. Tako je, 97. Da. 4 godine posla ove 200 na sat. Da, da. I, i tu pravimo isto neku revoluciju, znaš, ono, u smislu muzike i tako dalje. Tako da smo, da sam ja sa svojim ekipom uspeo da povučem dosta ljudi da se bave, da to bude mainstream, znaš, u tom momentu. I onda imamo sestre Kovač se pojavljaju, ono, yes. Znaš, pa onda imamo, ne znam, Limena, pa imaš sad je bilo, postoji rock and roll, Oružje protiv otmičara, ne znam, one grupe i tako dalje. Da, oni su se tad pojavili. Van Gogh ima i... najbolju pesmu. No. Da, imali su, Van Gogh je radio tad, Čorba je radila. Svi su radili. Da, pa i u grupa je snimila ono 94. Da. Onaj album. Pa svi su imali, da, da, pa svi da. Su imali. Kažu 90 knjiva. Bajaga je radio Bajaga. Punom parom sve vreme. Da, da. Mislim, to su stvarno... Baga me čak zvao jedan da idemo u Botsvanu zajedno, majke mi to nikad neće zaboraviti. I ja kažem, ja ne smijem da idem, brate, tamo su judožderi, to smo, znaš. Ovaj kod deke, tako, dolazi on kod frizer. Ali, družili smo se svi između nas, znaš. Ta scena i to sve je bilo mnogo lepih stvari, znaš. Pa i pokojni Jay, eto i kad je otvorio taj klub, tamo smo uglavnom isto dolazili, pa nije bilo te podele. U vrsti muzici, nego prosto ko je kakav čovjek, znaš. Ali smo stari, uglavnom nas učili mlađi da kako da se ponaša, a mi smo slušali. Eto, sa James si se družio, on je isto interesantan lik, zato što priča o muzičkom smislu, naravno, da ne pričam ovako kao ličnost, kroz šta je sve prošao i kao dete i ostalo, deo toga je ispričao jedan naš gost, Anastas Skakovski, koji je s njim bio u domu, ali interesantan kao pevač koji je mogao da peva i Gypsy Kings i... Da, da, bio je puno energije. Mogao da peva, da, da, da. Pa bio je super, on je baš bio super talentovan naš. I zato su ga i njegovi
ta ekipa sa Dorčeva i taj, dali su mi, pomogli su mi, znaš, Vado Džamba i taj njegov burazer i to sve, oni su ga gunuli, i on je zaista napravio sa Marino Tucaković velike hitove i bio velika zvezda, ali bio je toliko normalan da je to strašno nešto, znaš, tad u tim momentima. I onda smo mi išli stalno kod njega u klub, dolazili, ona se je najavljiva stalno, pošto se mi pojavili, on ima onaj sajam ogromno, 30.000 ljudi bilo na sajmu, to je bilo fantastično nešto. Znaš, kad sam Maramom kad je pevao. Da, kad je Goga svedila, da, sad je se. I onda on meni kaže, znaš, kaže, nikad nemoj, kaže, uvek možeš da pođeš svakome. I kad ima 30.000 ljudi, isto da pevaš, ja sam, kaže, sledeće nedelje išao u Beč, kaže, bilo dvoje ljudi u kafane, znaš, u kojoj on peva. Ali ja sam, kaže, pevao isto, kaže, isto me energija, istina. Tako da, tako su nas oni nekako učili svi. Ali ti se desilo da si imao neku lošu situaciju, nešto loše ti se desilo tog dana ili u tom periodu, a na primer večeras nastupaš, dođeš na nastup, nije ti do života, a ne do pevanja? Upa, kako da ne, pa kilio puta ti bude loše ovako fizički i to sve, pa da, ne samo zbog situacije, nego si bolestan ili... Ne, ono samo da te boli glava ili nešto, nego imaš neku frku kod kuće. Pa da, imaš probleme, imaš ono, da, ali moraš. Pa evo i sad kad mi umro tata, isto sam morao da nastupam posle toga, znaš. Iako još nije pošao godinu dana, sad će gledišnjica. Tako da, prosto, pevanje tu nema, to je isto kao i... Neko kad zide ili neko kad moj tata var u radionici, to je samo posao. Ja ga tako smatram. I zato ne razumem taj egoizam, znaš. Jesu ti Bog dao glas i sve to, čak imaš i pravo na sve to, ali prosto sadašnji egoizam ovih novih generacija, X generacije, toliki egoizam da toliko da preovlada, da živimo u jednom takvom... Generalno, i takva nam je, i društvo nam je tako, sebično, egoistično, nerazumljivo, neempatično i tako dalje, toliko nema, ne znam s kim da porazgovaram. Hvala Bogu da ima ovih starijih i to ima, mislim, ne mogu da kažem sad da je to generalno tako. Suštinski, verovato da ima, ja u mom okruženju imam puno ljudi koji su takvi, pozitivci, ono, ajmo šta ću popati i tako dalje. Ali opet kažem, to su sve ti stariji ljudi, mislim, koji su moji godini, možda malo mlađi i tako dalje, ali juče sam prolazi komšće, kaže, ej, Iko, ajmo na piće, kaže, gde da ima, ma kaže, ajmo tu da beo centar, te odvedemo sok i tako, Marko tu. Juče ga, ne znamo se nešto, onako, kaže, ajde, baš bi volio da popijemo piće. I to su neke stvari, te sitnice koje ti živo znači. Da, i onda čovek ipak dobije malo pozitivne energije i vraća mu se vera u ljude. Pa i vera u ljude i vera u to, znaš, ono, najviše mene ubija to što oni podoštavaju, znaš, još uvek hoću da na muziku bacim akcent, znaš, i na to pevanje. I onda ja kažem da... I onda postoje razne šeme, kombinacije, ono, to me strašno nervira, sve se to ušemilo, ukomenovalo. Ovo ima kombinaciju s ovom, ima kombinaciju s ovom. Nema ništa na osnovu kvaliteta, znaš. Nema na osnovu toga kako si, s kim si, gde si, ko će te podrži, u koje si ekipi, da li imaš 100.000, da li imaš 20.000, da li imaš 100 evra, znaš, ono. Svi te gledaju na taj način i onda ili si im jadan, beden, ili si im do jaja, ili te vole ljudi i to sve. A u stvari, jedino što je kompetentno je to što je pesma i ono što ti treba da pružiš ljudima. Da, ali su voleli da te gledaju ovako, kako se ponašaš, kad si bio u realitiju, pa kao, ajde da vidimo kakav je, a ja, vidi ga šta radi i ostalo, pa su novine jedva čekale da pišu tamo. Pa i to je isto, to razgoličivanje. Prevario ženu, ne znam, ovo se predstavlja kao neki uzoran suprug i ostalo. Pa da. To su sve neke užasne stvari koje ti se dese i prosto to je i te forme su novonastale forme koje te uvedu u tu priču, hteo nek teo, znaš, uđeš u tako nešto i onda naravno da ti nisi snalažljiv da budeš budalesina, da se svađaš, veraš ljudima, znaš, ono kao vidiš ovako, a ovaj u stvari već smislio plan neki neviđen sa nekim gore, šta će da ti uradi, kako će da ti jebe mater, kako će da ti iscepa, kako će da ti namesti neku klinku, kako će da ti možda nešto sipa i tako dalje i tako dalje.
Tako da stvarno ovaj... Znači svega toga ima. Svega da toga ima. I da kaže da, njoj, je, zavedi ga ili nešto. Da, pa to je strašno bilo. To je za mene bilo, ono, nepomnjivo i tek sad, ono, baš, onako, nekad se ušali, ovaj, pošto ja idem u crkvu, onda, posle, baš posle toga kad se kaže šta ti jesi, ja kažem, pa dobro, ceo život se uči. Da, kaže, ti čovječ imaš malo više godina nego što bi trebao da se uči. Pa dobro, budeš dete u glavi, to ali je ja sam osoba normalno. Pa to ali, je mnogo zdravije. Kažem da je to zdravo. Da, da, nego da budeš sa 20 godina starac. Ja sam kod dete, ovi su svi klinici danas mnogo, pa ja gledam, moj klinic mi drži predavanja. Da. Evo sinoć, čale mora ovo, znaš, i super je, pametan je sve to. Ja kažem, sinoć, daj skoraj se malo, da se zezamo, evo. I onda krenemo na zezamo, jer ja volim strašno, volim ovo, mislim, volim bez... A znaš šta kažu, kad čovek koji ima, ne znam, 30 i više godina, ako se tako zeza, onda kažu, taj je na nečemu, odmah se drogira. Da, e, to što mene, da, pa to je katastrofa. Vidio ga kako je živa, kao ono, kao oni 100% sad uzo, kao drogira se, oni kao, zato je tako veselka. Znači ti prirodno ne možeš da budeš vesel, ne. Nego po defaultu bi trebao da budeš nesrećan, namršten i u sadašnje vreme, jel? A Bog nam dade život, Bog nam dade sve živo i svaki trenutak, mislim, živimo u nekoj eri, Novak Đoković, Wimbledon uzao, ne znam, dešavajući se neke stvari, fantastično, treba da budeš vesel, da, znaš, i ti se kao treba da budeš nešto namršteno, mislim, ne razumem. Što nemam 50 evra ili 100 evra ili što ću da imam 1000 ili 2000, da me to drži, ovaj. Da li si raspoložen, raspoložen. Da. A kad ćeš, ti si mi rekao da planiraš da radiš nove pesme, da to bude u starom tom dance fazonu? Pa da, samo 2022. Znaš, ono, da. Već sam napravio jednu pesmu, solo, naša je Ljubav u komi, pa onda... sad ću sa Nešom Twinsom da napravim isto duet, a Rasko me zvao Janković i ima jednu jako veliku želju malo da i on uporedi. Da se vrati u muzici. Pa da, jer on da, je bio, da kažemo gledalcima, on se pojavio prvo kao pevač. Pa da, bit ću tata, panika me hvata. Tata, da, da. Bit ću tata, panika me hvata. I sad onda on me zvao. To je inače glumac, gledalci ga sigurno znaju iz neki, mislim, ja sam gledao Senkama nad Balkanom, da. Glumim pa u mnogim, sve, da. Da. Da, mi smo se baš i družili, bili smo u Parizu isto. Pošto je on u Parizu isto životinje, moj tata živio u Parizu i tamo smo imali, ja sam prodao moju jednu pesmu, hoće se on da džuskam, tadašnjoj velikoj zvezdi koja je bila našeg porekla, Filipu Nikoliću, gde su se oni družili zajedno, a ta grupa Tu Be Free je prodala u tom momentu negde oko 25 miliona, 30 miliona CD-a u Francuskoj. Čekaj, Filip Nikolić, je li to ono dečko što je preminuo? Da, preminuo. Da. I bio ogromna zvezda i bio ta treća, recimo, treća lica te godine u Francuskoj, bi za Mitterana, i za Alain Delon, i on ti dođe i priča sa njim sad i sad kao putuješ kod njega, zvezdaš što on spava kod tebe na gajbi, neće da ide u Intercontinental, ideš sa njim, zajebaš se, ono, vodite po Champs-Élysées, ulaziš u klubove u koje možda sanješ da uđeš, pošto nije baš tako sve otvoreno i tako. I onda pevamo na engleskom tu pesmu i tako, i onda je tu i Racko bio sa nama. Mislim, imali smo mi mnogo tih situacija koje su abstraktne za današnje vreme. Daš. Ili uđeš negdje, ja u Švedskoj, ne znam, sam bio da u Stockholmu, da, ulazim i sad vidim ovi prilaze, ove klinke, znaš, koji su bili kod mene na koncertu i onda sam sa njima posle izašao. I kao, znaš ti, kao ko je, ja kažem, ko, doktor Alman, ne? Znaš, da. Sa kikicama. Da. I ja kažem, nema da se jebaš, ako brzo donesi fotoaparat. Pa nije te, kaže, sramota, mu donesi fotoaparat, a nije bilo ta fotoaparat. I ja se slikam i ja donesam onda dan za Cooper, znaš, Pataković, da li Dejan izbaci kao, znaš, kao sarađujem. Da. Pesmu It's My Life sam napisao zbog Ivana Gavrilovića. Da, It's My Life. Znam se, It's My Life, kakve su to pesme. Da. Sing Alleluja, baby sing Alleluja. Pa to su, mislim, ono, ludilo. Da, to su stvarno zvijezde. Mnogo situacija je bilo stvarno, da smo se osjećali onako, baš onako, privilegovano, znaš, i hvala Bogu da je sve to bilo, imali smo taj pik jedan i
Mislim da takve pikove neke od 5-6 godina i što se tiče i popularnosti i života i pomoći ljudima i globalne te situacije u tom momentu, to je neko zadovoljstvo koje ne može niko da ti uzme, znači, tako da kao kad ti kažu nešto, gde si sad, jesi propao, šta si otvorio, jesi otvorio pekaru, neko i to sve, to mi dođe malo smešno, jer ja sam umetnik, znaš. Ja sam umetnik u duši i ne mogu da otvorim pekaru, dokle god mogu da smislim pesma, mogu da je smislim svaki dan, znaš. Ne po jednu, ono, mogu da napišem. Ali, da li ćeš se aktivirati u smislu da nastupaš redovno, znači ono, izbacujem pesme, pojavljujem se, nastupam, sad sam ovde, sad sam tamo i ostalo. Pa čini mi se da mi je sve nekako ta infrastrukturna mreža, znači ta infrastruktura i sve mi je bliže ka tome da ću polako da uhvatim jedan ritam iz sledećih 5 godina, da napravim petogodišnji plan, da radim tako nešto i da se polako otvara vreme kvalitete i dobre muzike i da posle ovog sajma, da je bilo 2500 ljudi i uopšte tog interesovanja i te interakcije sa ljudima kad te vide, znaš, da bez obzira što nisi ništa izbacio, imaju želju da se stikaju sa tobom i tako dalje, znači da ti daje neki vetar u leđe da zaista moraš da radiš, mislim daje ti možda čak i dužnost i naređenje da moraš da radiš i dalje tu muziku i da prosto zbog tih i klinaca i tako dalje, neka čuju malo da postoji nešto drugo, a ne samo autotune i ne znam šta još ima, autotune, trap, dobro repovanje, ove pod maskama, to mislim, znaš, ratatata, puškom i traljezi, kokaini, Rolexi, gole žene, da. U Porscheu tuga, da misli to. Jack i Johnny. Ja kad sam čuo prvi put Jack i Johnny, ja rekao kod to neko dva druga. Jack i Johnny iz filma, daš. Kad ono Jack... Tango i Cash, da. Majke, pa mi smo to pozvano, misli, znaš. Jack i Johnny, brate, kad ono znaš ono pesma Jack i Johnny. I kao, pa nije ona, nego Jack i Johnny, kao to Jack i Johnny, kao Whiskey. Da, da. Johnny Walker. I Jack Daniels, da. Tako da, ovo, to je sve humoristički, ali, znaš... Ali, znaš, dajmo da ga stavimo u humoristički program. Da, to je onda više... To je humoristički program. Da, da, to nije, mislim... Kakva je to muzika, mislim, da pevaju klinci Jack i Johnny, ko što su ne pevali od onog autotune, ono isto, budalaština, deci puštali po obdaništu. Mislim, moram tako da kažem. Da. I ovi sad misle kao, brate, kakav se kida. A jesi li razmišljao da uz... tu svoju ponovnu, da kažemo, aktivaciju što se tiče muzike, da možda napišeš knjigu i da je objaviš, vezano za ono kroz šta si prošao. Dugo. Jel ta knjiga bi stvarno bila, ako bi ispričao deo, samo deo onoga... Pa ne, onda bi morao da ispričam dosta toga, ali mislim da da. Razmišljao sam, moj život je jedan labirint, jedna enigma i samo me meni, znaš. Često puta se sednem ovako i legnem i kažem, gospode, zašto je to tako baš, gde sam sve to bio i što se sve to meni desilo i kako ja, mislim, ne razumem, znaš. I onda, naravno, da tek ovaj tamo ne razume kad ja sam. A ja sam, bio sam tamo i bio sam tu i bio sam ovde i bio sam s ovima i pevao sam. I pred 50.000 ljudi i pred 50 ljudi i stvarno sam svašta nešto. Prošlo je tako da, ja sam bio čak napisao nešto i onda sam jedno 10 onih wordovih strana počeo kao nešto, čak sam napravio neku fikciju i to da. Ali volao bi da napišem jer mislim da je jako interesantno. Puna je tih nekih iskustava kao neki thriller, naš ono thriller roman koji bi bio ono tanka linija života, smrti, šta se sve dešava kroz pevanje i kao neko iskustvo šta da svako neki zaključak, ali da iznese zaključak koji je dobar, da deca ipak drži nekih pravih stvari, da ne dozvoljava da te situacije vode na različita mesta. Ali mi smo živjeli u takvom vremenu gde su te situacije bile neispešne. I to moram da naglasim, nisi baš ti uvijek bio vlasnik svoje sudbine, neko je tad kreirao i neko drugi. Tu je poenta, znaš.
Da, da. Sad znaš, makar možeš da biraš. Sad moraš da biraš, tako da vam kaže sudbina. Nije to, nego ti gubiš život iz svojih ruku i onda ideš u te neke nepredvidive situacije. Ali Bog te sačuva. Pa, dobro, Bog je veliki, Bog je najveći. Neka je sa nama uvek. Neka su svi blagoslaveni. Hvala ti mnogo, Ivane. Hvala i tebi isto puno. Baš je bila dobra priča. Jeste, jeste. Odlična priča, poučna, iskrena i ono što... I volao bi to, eto, kad si pomenuo knjigu, to čak možemo, možda ti i ja da razvijem. Može. Ipak. Možemo, o, evo, super, evo volim. Ovaj... Tako koliko, da možemo da polako ono, da, tome radiš. Koliko ovaj, budem mogao, ja ću ti pomoći u tome i bit će mi drago svakako, jer ti si iskrena duša i čovek koji je prošao sve to, prosto i nema pravo da bude nešto drugo. Hvala ti. Vidimo se uskoro ponovo. Da. Hvala vam, poštovani gledalci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.